Pored vaše podrške, koja nam je svakako najbitnija, velika podrška podcasta Jednostavno roditelj jesu AXA brendovi, pre svega Kiko, kozmetike za bebe, koju i sama najviše koristim, i PIK uređaja za celu porodicu. Tu su naravno čuveni toplomeri i inhalatori, bez koje, ja mislim, nijedna porodica, pogotovo kada im deca krenu u vrtić, pa ne mogu da zamisle svoj nijedan mesec. A pored Kiko i PIK AXA brendova, sa nama su i Mama & Baby pelene, koje su sada dva puta mekše i imaju dva puta bolju zaštitu od curenja. A pored veoma povoljne cene koju inače imaju, ove pelene možete dobiti uz 10% dodatnog popusta uz Lili Loyalty karticu i naravno tih 10% popusta važi na sve proizvode koji pripadaju Lili Junior programu. Zdravo svima, gledate podcast Jednostavno roditelj u kome govorimo o emocijama nas roditelja, odnosno o suočavanju sa potpuno novim izazovima, novom ulogom, pa najbitnijom, ali i najzahtevnijom. A danas sa nama jedna posebna gošća, jedna divna majka, preduzetnica, koja ima svoje Rumina savjetovalište i edukativni centar, koji je u stvari centar podrške za roditelje otprilike od perioda trudnoće, pa kako i sama navodi do tinejdžerskih dana naše dece. Ona je uvek tu kada se govori o dojenju, ona je uvek tu kada govorimo o bebama, o masažama za bebe, o autosedištima, o trudnoći, o porođaju. Dakle, uvek je tu kada su u pitanju teme koje sve nas na početku, pa posle i kada postanemo roditelji, da tako kažem, ne muče, ali poprilično se suočavamo sa njima. I danas sa nama majka, u stvari šestoro dece. Danas sa nama Milena Kostić, kao što svi znate, poznatija na Instagramu, odnosno na mrežama kao mama iz Magareće klupe. Draga Milena, dobro nam došla i hvala ti što si svoje neprocenjivo vreme, i uvek kažem neprocenjivo vreme koji god roditelj ovde da sedne, ali to je zaista jeste neprocenjivo, hvala ti što si svoje vreme izdvojila za nas i što ćeš danas sa nama da podeliš vašu priču, vašu ličnu priču roditeljstva. Hvala ti puno. Hvala tebi puno prvo na pozivu i mislim da definitivno meni je zadovoljstvo što mogu da budem gošća ovakvog podcasta koji na malo drugačiji način obrađuje ovu temu roditeljstva. Hvala ti. E, ali hajde da krenemo, svi bi sad očekivali da krenemo od onih pitanja i meni je jako interesantno kako ste vi to obradili i često mi se baš sviđaju vaši kratki videi, pogotovo na Instagramu, i tu ste baš obradili ona pitanja koja vam najčešće postavljaju, kako funkcionišete u toku dana, pa kako spremate ručak, pa kako organizujete putovanja, pa koji prevoz koristite i tako dalje. Ali ajde krenemo od potpuno desetog pitanja, da krenemo od pitanja kako si ti detinjstvo imala i šta je ono što je ostavilo najveći utisak na tebe u tvom detinjstvu i kakvi su bili porodični odnosi u tvom detinjstvu tokom tvog odrastanja, odnosno u kakvoj porodici si ti odrasla? Pa, moram da kažem da je to pitanje koje je onako dosta teško za mene. Nešto što ja unazad neke 3 godine obrađujem na psihoterapiji, realno. I nešto što, o čemu sam počela mnogo da razmišljam u suštini kad sam ja postala negde mama. To je negde posebno dodatno, na neki način i bolno pitanje, jer sam ja pre 3 godine izgubila svoju mamu, gde je negde ostao, da kažem, taj nekako nedorečen, odnosno bez nekog zaključka ili, da kažem, nekog ishoda koji bi ja volela da imam. Tako da je to ostao neki problem i pitanje s kojim se malo teže nosim, moram da kažem, dosta. Ali moje detinjstvo je ispunjeno u suštini bilo mojim sekundarnim roditeljima, to su moji baba i deda, koji
mogu slobodno kažem, mene oblikovali. Znači, njihove sisteme vrednosti sam negde preuzela, njihov model ponašanja i prema moje majci kao svom detetu i prema meni i bratu kao unucima, njihov međusobni odnos, kakvi su oni imali kao partneri i ostalo, u stvari nešto što je meni oblikovalo i što, eto, ja negde težim da imam u svom životu i da postavim takve neke i vrednosti i standarde i da takav ja nađem odnos sa svojim partnerom i negde dalje. Tako da, dvojak bi bio odgovor. Znači, s jedne strane ima tu puno toga što želim da radim i puno toga što moram da raščistim. S jedne strane, to je onaj moment, želim da pustim to jer, eto, mama nije tu, pa onda kao neću ni da se grčevito držim za neke stvari koje su prošle, definitivno. A tu je i neka potreba da raščisti neke stvari, jer ono, negde smatram da mi kao roditelji imamo dužnost da unapredimo sebe. Znači, na različite načine. Možda smo mi, možda generacija te milenijumca, gde ja negde kažem da mi smo u najvećem problemu, jer s jedne strane preuzeli smo odgovornosti naših roditelja i želimo neke da raščistimo njihove možda stvari ili njihove greške ili njihove postupke, a s druge strane želimo da preuzmemo odgovornosti naše dece, da njih poštedimo gomile nekih drugih stvari, tako da mislim da smo kao generacija najteže prošli negde tu. U sendviču. Jeste. A opet s druge strane, ne mogu da kažem da samo detinjstvo pametim po nečemu lošem, daleko od toga, jer kažem, eto, imala sam taj neki backup koji je bio više nego dovoljan, da ja dođem i kažem, ok, mogu sa nekim onako lepim sećanjima da se osvrnem na sve te godine i sve što sam prošla. A koje ti misliš da osobine, načela si tu temu, da. Koje ti misliš da si osobine najviše ponela iz detinjstva i odrastanja, ono što tebe danas čini roditeljem? Ili je to splet, otprilike? Pa uvijek ima splet okolnosti. Mislim, ja mogu dođem i kažem, ok, mi smo svi rođenjem dobili neki karakter, dobili smo neki temperament koji ne možemo da izmenimo. Znači, reagovanje na prvu ide, verovatno, iz te neke srži naše. Onda, okolnosti u kojima odrastemo, kakva je to porodica, koliko nam je dozvoljeno da se izrazimo u svojoj primarnoj porodici, koliko smo postaknuti iz neke stvari, koliko smo, da kažem, ućutkivani, koliko smo težili da budemo svoji, a koliko smo težili da budemo dobra deca koja će možda dobiti pohvalu zato što smo nešto uradili ili nismo uradili. Znači, ima sad gomila stvari što te oblikuje dalje u životu. Kakve su okolnosti, kakve si odnose imala sa ljudima koji su bili oko tebe, recimo. Ja sam po prirodi introvert, što dosta otežava društvenu interakciju u onim godinama kad treba da ti bude wow. Znači, kad ti treba da okupljaš društvo, a ti prirodno težiš da budeš u kontaktu s jedna, dve osobe. Znači, tebe to negde zamara. I onda u tim kritičnim nekde godinama, tinejdžerskim, na primjer, ideš protiv sebe, trudeš se da imaš dalje komunikaciju. Znači, to te negde oblikuje. Ti jednom momentu da odrasteš pa dođeš i kažeš, čekaj malo, mislim, zašto da idem protiv sebe? Ali treba da prođeš ceo taj moment. Koje su osobine ponele? Ne znam, eto, imam loše strane koje negde mislim sam ponela. To je, recimo, perfekcionizam. Težnika perfekcionizma, to je nešto s čime se borim godinama i to je jako teško jer, recimo, moja svakodnevica je takva koja te svaki dan podsjeti da ne možeš da imaš perfekcionizam. Što sad kažem, tebi je život priuštio, mislim, naravno, bila je vaša volja i izbor, ali majka šestoro dece, ne znam gde perfekcionizam tu uspe da se uvuče. Jeste, i to je dosta onako trigere ima. Ja, na primer, nisam ni shvatila koliko toga nosim, na primer, dok nije krenula škola. Evo, recimo, negde tako da kažem, moja najstarija ćerka je sad završila 7. razred i kad je ona bila negde 5. razred, da kažem, tu je krenula da ozbiljno liči na školu, nešto do tad negde nije i kad smo se suočili sad sa učenjima, predmetima i ostalo, ja kao neko ko dolazi kao dvostruki đak generacije iz osnovne škole, gimnazije i ostalo, ja sam u stvari shvatila da sam jako trigerovana celokupnom tim stvarima. Ali onda, recimo, u nekoj prilici, u nekom razgovoru, ona je meni došla i rekla
Ali ja ne razumem zašto se ti nerviraš oko toga. Ja nisam ti, ovo je moja škola, ne znam kakve ti veze imaš sa tim. Ja sam prvo u jednom momentu bila kao, čekaj, kao, zašto tako? Aha. A onda, s druge strane, bila u fazonu, čekaj, evo, jednu stvar koju ja sam dobro uradila. Ona zna da puče granice i zna da shvati da ono što ona radi, radi za sebe, ne radi za mene. I tu sam već došla i rekla, okej, znači nešto ja sam uradila, ne znači da mi je prijatno, daleko od toga. Ali je, recimo, uradila jednu stvar koju ja sa 43 godine se i dalje borim nekada povučem granice prema nekim ljudima. I naučila te. Da. Jeste, da. Jeste. Ima, to, da kažem, ajde, to je jedan segment. Ima takvih stvari koje se ponavljaju. Tako da, možda te neke osobine koje ja nosim iz detinjstva i ostalo je možda ipak izdejstvovalo da njih malo oblikujemo na neki drugačiji način. Daleko od toga da i oni nemaju, da ja ne prepoznajem neke takve stvari kod njih, Bože moj. Ali, ali to može biti. E sad, ona osobina koju ja negde volim i koju negde mislim da jesam ponela iz te neke primarne porodice i opšte okruženje koje sam odrasla, recimo, jeste lojalnost. Ja, recimo, to najviše cenim kod ljudi. I bez obzira kakvi su nam kontakti, odnosi, razmimoli i laženje, možda u mišljenju ili ostalo, ja primarno sam lojalna prema ljudima koji su moji, da kažem, i to nekad svesno, nesvesno očekujem i od njih. Tako da, taj neki moment. I to, recimo, primećujem da smo i muž i ja preneli naši deci. Znači, mi idemo isto tako, negde težimo da smo jedni drugima lojalni i da su oni jedni drugima lojalni. Ja ne mogu da garantujem da će oni sutra biti, ne znam, kako super brat, sestra, jedno drugo, daleko od toga. Ne znate šta će život dovesti, naravno. Ali se nadam... I šesti nadam, karaktera u pitanju. Tako je, da. Tako je. Vrlo, vrlo različitih karaktera, vrlo izazovnih karaktera, moram da kažem. Ali se nadam da će imati taj neki moment međusobne lojalnosti, da ih bar to negde drži kao, eto, svoje, da kažem, da. Jasno. A i najbolji primer dajete vas dvoje, koliko se ne čini, pogotovo u, mislim, u svakoj porodici, gde je jedno dete u višečlanim porodicama i svi pričamo sada o tome, o učenju po modelu, ali mislim da je kod vas baš zastupljeno, jer oni su ti koji vas gledaju u svoj toj porodičnoj, tako kažem, gužvi, jer prosto osam osoba je u isto vreme, kada ste zajedno svi u kući, u jednom prostoru gde jedni druge posmatrate i mislim da oni to najviše od vas mogu da upiju tu, da tako kažem, što i sama kažeš, lojalnost, da. I ono što često pominjamo, kako deca uče bolje u kolektivu. I koliko je lakše da se ostvare neke stvari. Pa onda često majke pominju, jao, do prve godine ili dok nije dete krenulo u vrtić, nije htela čašu, nije htela ovo, nije htela. A odjednom kad dođe se u vrtić, noša, čaša, sve ide. I mnoge druge stvari, sad da me ne vade iz konteksta i na internetu, ali prosto sve te neke sitne veštine koje u početku očekujemo od dece tačno u određeno vreme, jer je tako neko rekao, a možda i ne mora da bude u to vreme, ali prosto se lakše dešavaju u kolektivu. Ja mislim, baš mi interesuje kod vas to, jeste vi osetili tu neku, mada to verovatno posle negde drugog, trećeg deteta, da. Pa, bilo je, mislim, evo, kad malo pre spominješ učenje na nošu, na primer, kad je došlo drugo dete, on je vrlo brzo insistirao da i on bude kao starija sestra, jer, Bože moj, to negde se gleda. I sećam se da prve godine u jaslicama, za vreme zimskog raspusta, kod nas je prelazio neke dežurne vrtiće i ostalo, i jedan dan me dočekaju vaspitačice i kao u šoku onako negde, jer on je ručao i kad je završio jelo, digao je tanje i rekao, hoću još. I onda se bila kao, okej. A pre toga je vaspitačica inače rekla, kao, nemojte njega ništa nutkate i kao da ga hranite, on to ne voli. Stvarno se ljuti, ono kao, hoće sam. I to je bilo kao, wow, eto, imam dete od godine po dana koje insistira da jede samo i sve ostalo, kao kako to. Ali to jeste uticaj starijeg deteta. Svako sledeće dete jeste, mada je bilo tu i negativnih stvari, tipa da Irina, na primer, već sa neke dve godine nije žela preko dana da spava i nije imala više nikad dnevno spavanje, što je, recimo, otežavajući faktor u vrtiću, gde se insistira na tome, ono dete to neće. Tako da ima tu i plus i minus stvari. S druge strane, dosta zavisi od karaktera deteta. Naprimer, recimo, Lav je dosta onako bojažljiv u smislu da
neke nove stvari ostalo onako sa dosta nekim suzdržavanjem hoće da uradi. I recimo njega ništa ne bi moglo da pokrene da stvarno sedne na biciklu bez točkića i vozi jer on se toga boji. Kraj. Bez obzira što svi ostali imaju, što ga stariji braći i sestri zavitlavaju na kote toga u smislu lave kad ti to misliš i tako dalje. Neće, gotovo. Tako da ima uticaja, ali nema. Ja bih više rekla da je ovo možda dovelo do toga da svako od njih je imao potrebu da se negde iskaže, da se izrazi, da se bori za svoje mesto, jer to krene od onoga ja se borim za maminu tatinu pažnju, pa se onda borim za dalje, da li stari brat, sestra, svoje mesto u kući, šta god, dodatni više slatkiš, lupam sad, znači sve onako negde. Što je onda možda i postaklo taj neki moment da ono kao, ok, ja mogu da dođem i kažem, ali ja to neću i bojim se i tačka, bez obzira što sad svi to rade. Tako da ima i taj neki moment plusa. Ali meni je to plus, da. Jeste. Mislim, dovodi do toga da onako, ja se često i šalim, ja kažem, mi smo negde ono, čoparativno negde idemo i to je dosta onako i privlači pažnju kad vidi nas ljudi sa strane, nešto u plusu, većinski u minusu, moram negde i to da kažem. Ali stvarno jeste neki način, morate kad da reagujete faktički negde kao da vi suprug vodite čopor, usmeravate, ali oni se opet negde razvijaju za sebe, da kažem. Da, fascinantno. Oboje radite, i ti i suprug radite, a s druge strane ja imam utisak da pogotovo u takvim porodicama imate svoje poslove, ali i porodica jeste porodica, ali je na neki način i ozbiljna organizacija. Mislim, treba od puta do običnog dana organizovati sve te akcije i ja sad ne mogu da zamislim i treninge i gde se to sve uklopi i kako funkcioniše, ali vidimo da funkcioniše kod vas i mislim da ste dobri organizatori u tom smislu, koliko god pretpostavljam ti imala trenutke kada misliš jao, stvarno, ali zaista funkcionišete i vidi se da to može. I prosto mi se čini kao da ste u stvari na dva terena u organizacionom smislu. I ti i Saša, tako mi izgleda. Je li to otprilike taj neki osjećaj? Pa, dobro, okej. Mislim, šta je ono što nama olakšava situaciju? Saša radi posao od ponedeljka do petka, gde je fiksno radno vreme, tako da popodne i vikend je tu, što puno znači. Znači, prvo za njega, koji je stalo nekad u fazonu, ne vidim ih nekad, ono, škola, vrtić i ostalo, bukvalno ne vidi neko od dece u toku dana, što je onako strašno za roditelja osjećaj. A ja opet mogu da sebi organizujem vreme kako želim. Znači, ja negde napravim plan sledećih mesec dana ko šta je imao od obaveze i onda, recimo, kad dogovaram konsultacije ili edukacije i ostalo, napravim termine tako da sam slobodna, ajde da kažem. Znači da nema puno opterećenja na porodicu i da negde oni ne stradaju. Ja negde bih volela, ajde da kažem, da istaknem. Znači, mi puno toga podređujemo njima. Stvarno puno toga podređujemo njima. Dnevno, organizacijono, što ti kažeš, emotivno, finansijski, kako god želiš. Stvarno podređujemo njima. Ali to smo mi odlučili, želimo tako. Znači, nije ono da me neko primorao i ja kažem, sad moj dan želi da izgleda tako. Daleko od toga da nema dana kad mi stvarno naiđe neka žuta minuta i ne budem u fazonu da želim nešto više svoje da sam uradila. Ok, nađemo negde prostor, možda neće biti taj dan, ali bit će. Ali mi stvarno negde trudimo da koncept bude oko njih. Da li su oni negde svesni toga ili ne, ne znam. To je ono najgore u roditeljstvu, što čini mi se da ono radite posao danima, noćima i onda prođe 20-30 godina i tek onda dobijete u stvari osvrt od svoje dece šta ste radili, šta niste. Tad je prošlo vozilo. I tad je pitanje kakav ćete dobiti osvrt jer sve zavisi od 1000 faktora. Tako je, ali stvarno negde se trudimo da smo sa time se ukombinovali. I, da kažem, onda taj deo ide. Sve što se tiče same organizacije, tu mi se često smeju, zato što ja negde koordinišem, ja već godinama pravim tabele gde napišem sve obaveze njihove, naše i ostalo. Čisto se zna da svako ima uvid gde je ko u kući, da kažem, odnosno van kuće.
Mada moram da ispričam jednu anegdotu, obično... Znači, ipak sam pogodila, ti si organizator u još jednoj... manje više, da. Manjem preduzeću. Manje više, da. Aha. I sad, recimo, skoro je sin imao jedan turnir u Budimpešti. Obično mi idemo stvarno zajedno, pokrivamo se. Međutim, ja sam bila na konferenciji jednoj u Sarajevu i to je podrazumevalo da ja ne idem sa njima. I suprug je išao, odradili su oni to i vratio se. I onda je došao i rekao kao, ja sam stvari tek sad onako dobio još jedan uvid, u stvari koliko se oslanjamo na tebe da ti to organizuješ, gde idemo, šta radimo, kako će mi ostalo, a kao sad se to mora sami, kao nije mi sve jedno s te strane. Aha. Ali ne smeta mi. Mislim, ja imam taj osjećaj, da se vratim na ovaj perfekcionizam, to je taj neki osjećaj kontrole, koliko može da bude kontrola. Mislim, to sam vremenom naučila da ne može da kontrolišeš ništa, realno, ali sa toliko velikim brojem članova u porodici mora postojati neka koordinacija, da. Stvarno. Mislim, najteži period, evo moram da kažem da unazad ovih godina, najteži period je u stvari za nas bio kad je bio lockdown, u stvari za mene lično. Da. Jer sam ja danima se štrecala, pogledam u sat i ono kao 5 sati i ja sam već ono krenula jer znam da treba da idem dalje, u stvari kao ne idemo. I nikako nisam mogla da taj moment negde pustim i kažem ok, nema toga. To negde stvara anksioznost. Ovako, to ide nekako drugačije, to je jednostavno teče. Ide dan, i eto. Ali definitivno taj period korone, često ga sad svi pominjemo, još uvek, kažem, svi pominjemo i mislim da ćemo tek, još se to nije presavralo i složilo svima, ali nas je prilično obeležilo. Yes. I nekako dovelo do razvoja svih tih mreža. Mislim da su odskočile u tom momentu, apsolutno, dok pre toga nije postojalo ni toliko interneta, ali pričat ćemo baš o svemu. A reci mi tebe sad svi znamo kao, odnosno vašu porodicu, kao šestočlanu porodicu. Dobro, pratili smo vas, bilo je četvoročlana, petočlana, šestočlana i tako dalje. I nama je potpuno prirodno da mi sa tobom razgovaramo uvek o majčinstvu, o roditeljstvu. Ali šta se dešavalo pre toga? Znači, prije tih 14 godina, koji je to period vašeg života, znači prije nego što ćete postati roditelji i tebe i Saše, šta ste vi radili, čime ste se bavili, koje su tvoje preokupacije bile u životu, o čemu si ti sanjarila da ćeš da se baviš? I najbitnije pitanje, sad ovdje ima 61 pitanje, ali najbitnije mi je da li si ti tada ikada razmišljala o roditeljstvu? Pa dobro, evo, Saša i ja smo se upoznali u gimnaziji. Mi smo išli u odeljenje zajedno i bez obzira što sad ljudi dobijaju bajkoviti neki nagovešti i ostalo, toga nema ništa. Znači, dobro. Mi ne znam da smo 10 rečenica razmenjali, iako je 4 godine sedeo iza mene u školi. Stvarno. Ozbiljno, različite društva, tada misli različite interesovanja, ali sad kad uradimo neku retrospektivu, u stvari shvatimo da u stvari nije bilo toliko razmimoilaženja, ali jednostavno mislili smo da nemamo ništa zajedničko. Čak ni toliko da bukvalno nemamo nikakvu komunikaciju u školi. Dobro. I posle škole mi smo u stvari počeli se upoznajemo kad se završi gimnazija. Verujem da većina to negde ljudi prođe. Jedan period krenemo svi na fakultete, a u stvari umjesto da idemo na fakultete, svi idemo negde zajednički da se nalazimo, družimo se i ostalo. Ja sam tad prvi put imala priliku da pričam sa njim, bukvalno. Mislim. Posle 4 godine, iako je sedeo iza tebe. Ozbiljno. Neverovatno. Uglavnom, mi se nismo vidjeli skoro uopšte 5 godina posle toga, skroz, i bilo je 5 godina obeležavanja od mature, jel? Tu je krenulo društvo, ponovo se druži nešto, se viđa tamo vamo, mi smo krenuli se družimo, družili smo se nekoliko meseci i ostalo, i to je nekako preraslo u viši nivo, bukvalno. I dosta brzo smo negdje u stvari shvatili da smo dosta kompatibilni razmišljenjima, pogledima na svet, idejama i osnovno. Znači, ja što kažem, nije bilo nikakvih igranja, igrica, nego onako vrlo konkretno, otvoreno, ogoljeno i eto. Onako kako toga, treba da bude, da. Tako da, od toga 19 godina prošlo sada, strašno da sam ga pogledala. Kao, a imaš osjećaj da je prošlo 4, ajde, kao. Pa recimo, da. Recimo da. Tako da, eto, to je nekako bio uvod. On je studirao i završio pravni fakultet.
Ja sam studirala medicinu, nažalost ostala još uvijek i samo kao absolvent. Završila sam fakultet za preuzeti menadžment nešto umeđu vremenu. Tako da recimo u tom nekom momentu smo bili studenti tada. On je u stvari bio tad na prijekom završetku, tako da to nam je bila preokupacija, bukvalno, sa nekom idejom da, ok, krenut će na vremenom neki zajednički život. Onda smo u jednom momentu, kad je krenuo zajednički život, bili u fazonu, ok, mi možda imamo puno godina, 27, možda bi trebali da razmišljamo o deci. Onda smo doneli odluku, ok, ajmo da probamo. Tako da, vrlo ciljano, da kažemo, odlučili se i na taj korak. Imali sreće da dosta brzo si ostvari ta neka trudnoća, jer priča oko nas su stvarno onako bile negde poražavajuće i tada i sada. I onda kao, wow, eto, to se nekako poklopilo. Vrlo brzo doneli odluku na početku, u stvari, u tim nekim pričama, u nekoj perspektivi, da bi voleli da imamo troje dece. Da bi voleli da bude neka razlika manje od 3 godine, jer on ima 6 godina stariju sestru, imam 5 godina mlađeg brata. I onda nam se uvijek činilo da nema veze to što su i različiti polovi, jel? Da ipak i taj neki razmak u godinama čini da nemamo tu ne znam kakvu bliskost sa njima. Pa smo kao, eto, da smanjimo šanse, možda će negde biti. Naravno, uvijek sa onim, pa da ćeš imati sreće, se to negde i ostvari. Tako da, to je bila negde preokupacija. Nije baš onako završeno kako smo negde mislili tada što se tiče nekih karijera i ostalo. Ali eto. A prije nego što sam došla na medicinu uopšte, sam nekada razmišljala da ću biti nastavnik matematike. Aha. Moj deda, koga sam negde spomenula negde u početku, bio u stvari nastavnik matematike. I on je meni onako primer kako prosvetar treba da bude, jer ja uvijek kažem, on je predavao matematiku, a njega su đaci voleli. Što je onako kontradiktorno, obično su kao matematika, kao užasno i ostalo. Mada meni je svaki, i u osnovi, i u srednjoj, tačnije u srednjoj i posle na fakultetu, prilično su matematičari, umeju da budu i zabavni, onako, i dosta životnih lekcija smo dosta naučili od njih. To je negdje. Onda vjerojatno me to negdje oblikovalo. Danas kad se negdje osvrnem, nekom sam razgovoru i baš pričala sa jednom prijateljicom i ona mi kaže kao, stvari ona mi je dala uvid, kaže ona meni, pa kao ti stalno si pričala kao želiš da budeš nastavnik matematike i ostalo, ti u stvari živiš taj život na drugi način. Ti jesi postala edukator i ti radiš predavanja, znači ti si dobila tu u stvari onu srž, ne na onaj način kakav se mislila ćeš se baviti, ali došli te neki moment. Tako da eto, nikad ne znate šta vas negdje život vodi i kako će vas dovesti do toga. Ali mislim da sve što uradimo ima debelo smisla sa našom suštinom, a ne sa onim šta smo mi konkretno zamišljali sad, kao baš određeno. I to je ono čuveno veliko pitanje, da li smo mi na kraju srednje škole stvarno svesni toga šta želimo da budemo i šta bi nas to odredilo dalje u životu. Znači, sećam se, februar, završavam 4. srednje i apsolutno ne znam šta ću. Ja sam inače bila prirodnjak, izražen prirodnjak, ali se nalazim u opšte gimnazije, znači gde vas vuku na sve strane da sve znate i to je ona jedna opšta konfuzija i ne znam šta ću dalje. Ali se za medicinu u tog momenta opredeljujem, jer je za medicina još uvijek za mene onaj moment humanosti koji verujem da me negde stvarno danas kaže to tako ne funkcioniše. Ali moj motiv je tad bilo to, jer ta neka srž da ti toliko mali uspeš da nekome u životu učiniš nešto, da mu poboljšaš uslove života ili mu spasiš život, to je nešto neverovatno. I najveće, da. Jeste. Tako da, da kažem, tako nekako utopijski sam uletela u to. Doduše, studije su me opovrgnule što se toga tiče, jer studije su zahtevale, da kažem, neko onako, sedim i što treba mi je ostalo, nisam nikad naučila da učim na taj način. Ja sam osoba koja voli da povezuje stvari, da zaključuje i to puno vremena teži, gde ti imaš knjige od 4-5 hiljada strana, ne imaš vremena za to. I plus onaj perfekcionizam, tako da, žao mi je, jer kažem, apsolvent sam i to je negde ostalo kao onako jedna tuga, bukvalno. Ali dobro, dobila sam neki drugi način da to radim. Imam dodira sa time,
koristim neko znanje koje imam odatle i još uvek taj neki primarni osjećaj, u stvari ta neka težnja da budem od koristi, pomognem nekome, u stvari jeste ono što me danas motiviše da, da radim u stvari sa mamom i uopšte budućim roditeljima. Ali baš na svoj način, na taj što ti sama kažeš prirodnjački, a ne... Da. Da sad ne kažemo šta je bolje, šta nije, svi smo mi različiti i svima nama odgovaraju različite stvari, ali ta, definitivno društvenjaci koji su određeni još u srednjoj školi, prosto su izabrali to nekako lakše se snalaze sa svim tim naukama u kojima ima dosta onako učenja. Tako je. Što ne kažem da je to učenje na pamet, ali osobama koje su prirodnjaci to tako izgleda i to oni, to da nekle može da shvati samo neko ko je prirodnjak, a isto spadam u to i nikad mi nije bilo jasno zašto bi ja baš na određen način rekla određene stvari i puta ono 3000 stranica, to mi je ono potpuno, ali nekim je to okej i to su okej zanimanja koja svima nama pomažu, tako da eto, svi smo tu negde različiti, da. Tako je, ali recimo i ta iskustva su nešto što opet te nesvesno oblikuje u komunikaciji sa decom posle. Jer recimo, to je ono o čemu ja negde razmišljam, znam, uočavam gde su moje greške bile tada, šta su moji izazovi bili tada. I onda kao negde se trudim da njih negde postaknem da mnogo brže uočavaju možda svoje izazove. Neće biti kao moji, naravno, ali da ne dođu u situaciju da ono, posle ne znam koliko godina dođe i kaže jao, to je ovako trebalo ili tek sam sad shvatio i tako nešto. Stoji taj neki moment da oni sa 10, 12, 14 godina ne mogu da imaju kapacitet da neke stvari vide iz ugla kao što vide odrasle osobe, naravno. Ali bih volela ono da kažem da sam dovoljno posticajna za njih da dođu i kažu čekaj, hoću da negde sam svojom glavom promislim gde ću, šta ću i kako da se izborim sa nečim što nosi. Kao što si malo pre rekla, ovo što ti je Katarina onako dobro postavila i granicu, a i objasnila da, da prosto je ona ta koja misli o svom životu. Meni je to fascinantno što u tom nekom periodu kada krene taj pubertet, odnosno taj neki izazovni opet period, jako lepo čuti to od deteta na takav način. To je baš dobra lekcija. Da, vidjet ćemo. E sad, reci mi, ako pre 14 godina vi prvi put postajete roditelji, okvirno si nam i rekla sada koji je to period vašeg života, ali taj neki osjećaj prvi put kada si saznala da ćeš postati majka i da ćete postati roditelji, i taj neki period pred tokom trudnoće, pred sam porođaj i tih nekih prvih mjesec dana pred taj prvi porođaj. Pretpostavljam da je bio dosta drugačiji od ostalih, a vjerojatno je bilo tu i nekih sličnosti i nečega što je ostajalo tokom svih tih. Kako si se ti osjećala tokom prve trudnoće? I sad kao, ne možemo napraviti sad neku paralelu i narednih pet, ali ali možda ima nešto što je slično bilo tokom narednih. Pa, kažem, pošto sam negde ciljeno radila na toj trudnoći, onda sam od prilike negde bila u iščekivanju, velikom iščekivanju. Znam da je muž otišao na posao, a da ja, iako sam rekla da još neću raditi test, da sam ja otišla da radim test, tako da ja ću odmah definitivno. I znam da mi smo tada bili dosta onako zaluđenici, da kažem, išli smo na sve fudbalske utakmice naše reprezentacije, otprilike nas dvoje i ono, troje ljudi nečijih roditelja, otprilike iz odbrane i otprilike prazni stadion. To je bilo otprilike tako, da to tako izgledalo ozbiljno. Dobro. Jedino interesovanje je tada bilo za tu neku utakmicu sa Francuskom, gde ono, svi su jedno dobili karte, a smo imali karte, tako da išli smo taj dan na utakmicu da gledamo Francusku, eto. I to je nama ostalo onako simbolično, da kažem, jer smo mi imali našu prećutnu tajnu, da kažem, kako je to nekako drugačije osjećaj, iako smo tu bili sa društvom i ostalo. I znam da sam ceo dan bila u nekom onako
pa ne znam, neverici. Ne znam kako da objasnim. Mm-hmm. Znači imaš osjećaj da ono negde si između. Znači mm-hmm. nije ti još došlo do tebe, ali sve okej. Okay. Mm-hmm. I uopšte, ceo taj neki početak, ja sam bila jako uzbuđena. Zna da sam zakazala kod lekara da je on bio fazon okej. Okay. Pa mi je onda rekao kao, ne znam, izvadite betu, pa dođite, ne znam, za dve nedelje i ostalo. Naprimjer, znači ništa nisam znala. Nisam znala šta to znači, naprimjer. Sad znam, primjer, znam da on na prvom ultrazvuku nije čuo otkud se je bebinog srca. To sad znam, znači sa znanjem. Da. Jer sam došla u stvari su više rano, ali tad nisam to znala. I tako dalje. Da sam tad znala, bilo bi prestrašeno u stvari, ali da. Sam nekako onako išla lagano. I imala sreće da mi trudnoću vodi lekar koji je, ja kažem, stara je garda, koji je bio u fazonu trudna si, nisi bolesna. Mm-hmm. I dosta retko u stvari sam imala zakazane preglede. Znam da je moja okolina, moja mama i moja svekrva bila u fazonu, kako je moguće da ideš pet nedelja, ni nekakav ultrazvuk, šta se ja u fazonu, pa kao, čovjek je rekao tako. I puno poverenja se imala i mislim da je taj moment jako bitan, da u stvari nađeš kompatibilnu osobu kojom osjećaš da je to to i da je sve u redu, i da je sve u redu i da to on negde vodi. Kao recimo, on je meni vodio pet trudnoća, međuvremeno otišao u penziju i ostalo, i kada recimo za moju posljednju trudnoću nije sa mnom rezonovao. Znači, nije ništa to bilo posebno, ali ja sam imala potrebu da promenim lekara. Uh-huh. Nije mi izveo šestu trudnoću. Dalje moje svo poštovanje ima, ali recimo za mene tada i moj osjećaj to nije bio lekar koji meni tako treba. Ali se recimo... Kako interesantno, ali da, eto, koliko se i mi menjamo tako i našo... Da, bravo. Tako je, tako je. Mm. Mislim, jer ja kažem, ja sam, znači, svaku preporuku i sada me neko pita, uvijek bi uputila na njega i sve to stoji. Znači, ali jednostavno za mene i moje nekako, mene, kao emocije, ličnost, ne znam, sebe u tom trenutku, nije bio onaj koji meni treba u šestoj trudnoći. Tako da, recimo, to je recimo velika razlika bila. Nisam nikad razmišljala ni u prvoj, a ni kasnije da tražim nekog ko bi me vodio u porodilište, jer u nam sadu je dosta specifično veliki broj, u stvari oni koji te vode u dom zdravlja, u stvari ne radi u Betaniji, pa onda traže se tako nešto. Nisam, ali to je opet njegova negde zasluga, zato što je on bio u fazonu, ti se porađaš, šta će ti bilo ko, jesi bolesna i tako dalje. I u stvari, taj neki moment tog prvog, da kažem, poverenja u tu osobu od autoriteta na tu temu i u stvari ono što je mene oblikovalo kako ja da se razmišljam o svojoj ili uopšte o trudnoći. I onda nisam nikad razmišljala o tome jer kao, mislim, kao da, što će mi bilo ko, idem ja da se porodim i ostalo. I to je nešto što ja sam zadržala i jest nešto što inače kroz edukacije koje sam prošla i kad radim sa budućim mamom, u stvari pokušavam njima negde da ih postaknem da razmišljaju na taj način, jer mi smo danas prestali da verujemo u sebe, ne verujemo u svoje telo, ne verujemo u svoje sposobnosti, ništa, i stalno govori da nam treba pomoć za nešto. Ne treba da pomoći. Super je ako postoji stručno lice za, ne daj Bože, neke situacije, ali kako da kažemo, ovo treba bude prirodan fiziološki proces, znači, a ne da smo uplašeni i ostalo. Tako da, recimo, taj moment. Što se tiče nekih... Da, ali smo došli vremenom do toga da od pomoći u smislu da tu smo, da se ne desi nešto, došli smo do tu smo pod obavezno. Tako je. Da. Ja mogu i da navedem da sam na poslednjem porođaju bila svojevrsna atrakcija, jer ono kao... Ona se porađa šesti put i onda nema ko nije došao. Pa je dežurni lekar koji je bio tu u jednom momentu naišao sa stažistima, pa su oni tu rekli da sam šesti put tu, a onda je on pitao, ima kući petero dece, da, i svi su živi. Kao da. Što nije problem, okej, okay, nego je dalje nastavio sagu o tome kako kod njegove babe, ne znam, komšinica, pa njena sestra imala ne znam koliko dece, pa su pomrli i ostalo, mislim, u momentu kao ja sam tu i to je recimo kao, kao izađi. Ali ima taj moment potpuno onako... Ali, dobro, mislim, na petom porođaju, na primjer, žena popunjava podatke i kao, koja me trudnoća po redu peta, koji porođaj po redu peti. To sve sa istim mužem. Ja kao, da, mislim. Pa kao, dobro, mi se ovdje svašta nagledamo. Pa dobro, ali svakako ne možete mene to da pitate, mislim, nevjerovatno. A pritom ti si došla tu taj dan da se porodiš, znači najmanje ti trebaju takva pitanja, mislim, čemu takva pitanja, da. Ali to je negdje normalno, mislim, ljudi jako zaviru
u vašu privatnost. Mm-hmm. Znači, niko se ne usteže da dođe i kaže jeste ovim završili, jel planirate još, jel to to? Mislim, zašto? Ono kao, ne ispunjavam tvoj cilj, ne ispunjavam tvoje zadatke, ništa. Radim po našem nahođenju, radim po našoj želji, radim po našem planu. Mislim, nema potrebe za tako nečim. Ali jeste negde često. Tako da, kad su onako negde, da kažem, te trudnoće, ono, prva je baš tako bila, ono, ludilo. Mm-hmm. Završetak trudnoće, naravno. A mnogo toga nisi znala i nisi razmišljala o tome. Jeste. Mislim, ja nikad neću zaboraviti, ja na prvoj trudnoći, otprilike negde još u sedmom, čak možda i osmom mesecu, ali ono što ti kažeš, spasite to što ne znaš šta ne znaš. Pitali su me kao, hoćeš ti epidural ili... I ja kažem, a šta je epidural konkretno? Znači, potpuno odsustvo, da. Imali, je u tom periodu su, recimo, ove, bili aktuelni različiti forumi na sajtovima. Uh-huh. I ja sam bila baš aktivna član jednog foruma i dan danas se sa gomenom tih mama na nekoj vrsti kontakta imam, što je po meni onako velika dragocenost. Uh-huh. E, mnogo mi više značila, recimo, nego odlazak baš u školicu. Išla sam u školicu kao Štreber, ono, pisala sve što se kaže i tako dalje. Da, tabele, štampala i tako dalje. Ali, recimo, taj forum je mnogo više značio, jer je tu bilo ono razmena, delili su žene šta prolaze tog momenta. Uh-huh. Mislim, danas kad se otvrnem i kad shvatim u stvari kakvih je tu savjeta, bilo šta je rečeno, ono, zaboli me glava. Aha. Ali u tom momentu taj neki, ta neka emotivna podrška, to je puno značilo. Uh-huh. Jer ono kao, okej, okay, pazi, ne prolazim ja sama to. Znači, ja sam, ne znam, 27. nedelja trudnoće, ona je 26., ona je 29., svi smo negde slični, prolazimo slične simptome, ustali smo jutros ukočene, boli nas noga. Mislim, lupom sad, ali... Najbolje razumete jedan drugi u tom momentu. Tako je, ima taj neki moment koji stvarno, to je jedan dobar primjer u stvari kako internet može da bude jedno dobro mesto gde stvarno dobijete podršku jer vas neko izvuče i oslo. Tako da, meni je cijela ta trudnoća nekako bilo wow, ja sam bila u iščekivanju i kom dođe i kažu samo 2% žena se porodi na termin, ali sam ja bila u fazonu i to je to. I onda sam imala pregled taj dan kad je bio kao termin i kao neće se ništa desiti, ono kao ja se skenjala potpuno. I ono kao čekaj, nisi više ću sad. Da. Ove, međutim, moja kaća je odlučila da samo joj treba mala gurka, tako da ona u toku noći odlučila da će ona ipak da se da dođe na svet sutradan, tako da, eto, nije puno kasnilo s te strane. Ali, recimo, tih posljednjih mjesec dana, posljednja dva mjeseca, u stvari, mi smo kupovali nameštaj, pripremali sobu. Znači, to je jedna onako euforija, ništa, nisam nešto bila zabrinuta. Nije bilo tog nekog momenta, nego stvarno onako uživanje. U poletu i uživanju, definitivno. Sa izuzetkom što je u tom maju bilo 40 stepeni, što sam bila sva otečena i bilo u fazonu, zašto ovoliko toplo, ali... A maj je, da. A maj mesec je, da. I tako da je onako lepo. E sad, za druge trudnoće... A reci mi tad kad si spremala tu prvu sobu, odnosno prvi put kad si spremala sobu za bebu, tad ste već znali da će tu biti više članova, da. Tako je. I taj si imala osjećaj sve vrijeme, da. Da. Mi smo birali smo kolice i bili smo kolica kao imaju narandžasta i zelena i kao nešto ta dva ćemo uzeti jer ono kao ne znam, možda bude beba drugog pola u nekom momentu i ostalo. Mada i to sa bojama kolica, znači kada ste sretnu na ulici pa kao čekaj, siva kolica, a devojčica pa... Pa dobro, ali ovo je stvarno onako negde bilo, tako da mi smo sve negde se trudili da to bude taj neki moment kao okej, za nju je, ali kao da može brzo se modifikuje ako bi bio negdje u nekoj mogućnosti, nekom momentu, u stvari neki dečak. Uh-huh. Ako bude devojčica, nema veze, sve okej, još bolje, odeća stoji. Da. Tako da, znali smo ovom, kupovali gomilu odeće, znači to je baš bilo onako kao wow, jer u stvari prvi put imaš tu euforiju, zato što sve je slatko, divno i ostalo, i imaš neznanje, zato što ne znaš koje ti veličine trebaju, koliko ti toga treba, koliko to beba potroši na dnevni nivou odeće i tako dalje. Koliko to veličine 56 ste kupili? Jako malo, zato što su mi već negde rekli da će beba biti velika i sve bebe, ja su moje, bile preko 4 kg i tako dalje, i onda smo mi od 62 odmah krenuli, ali nisu dugo
ni 62 nosila i tako da, lepo je videti to. Mm-hmm. Mislim, sad ću se sa njoj znala da obučem haljinicu, kao danas ja oblačimo da bi bar slikala u toj haljinici, ako je knapa, nema veze, kao kupili smo je. Tako da, eto, to je onako, lep period, stvarno onako bio. Jeste. I sad, ta sama priprema, ne možeš nam ispričati u celom ovom podcastu, tokom preostalih pet trudnoća, ali šta se kod tebe najbitnije menjalo, odnosno kod vas, tokom preostalih pet trudnoća, u tom nekom finalnom periodu, da tako kažem, u devetom mesecu, u tim pripremama i čuvenom gnježdjenju? Da. Pa dobro, mi smo u tim nekim godinama posle imali da smo se preselili u drugi stan, imali smo da smo renovirali, da smo prepravljali sobe da bi oni imali kao dodatno, tako da eto je bilo tih nekih grubih radova u tome. Ove neke druge stvari stvarno nismo ništa radili, znači sve što smo negdje zakačili, te krupne stvari, znači bebeća soba, krevetac, kolice i ostalo, to je sve do Irine ostalo, znači nismo o tome ništa razmišljali, kupovali smo za svakog njihovo neko delo za izlaženje, nešto njihovo, da kažem, njihovo ćebence, njihovo, znači da on svako ima svoje nešto. Ali te krupne stvari, o tome nisam razmišljala. To se desilo u stvari sad sa Vladislavom, zato što posle Irine u suštini negde smo doneli odluku da je to to, u stvari imali osjećaj da je to to. Dobro. I onda sve što smo imali od stvari smo poklonili dalje, bukvalno. I onda kad je došao Vladislav, ja sam došla u jednom momentu i bila kao u fazonu, ok, ja za ovo dete apsolutno nemam ništa, ali bukvalno ništa. Znači, krevetić, ma ništa. I onda smo to negde usputno negde pribavljali, da kažem. Znači, Vladislav je dobio sve drugačije. Sve. I doktora, i sve. Pripremu, i... Sve, da. sve. Aha. Čak i pedijatra, zato što je naša pedijatrica otišla u penziju među vremenu. Tako da on je apsolutno sve dobio drugačije. On je dobio drugačiji tretman i to što svi ovi ostali su faktički spavali u krevetiću koji je bio pored našeg kreveta. Ja ih uzmem, pa oni sike, pa ih ja vratim u krevet i ostalo. On je od prvog dana spavao u našem krevetu. Imala sam neko vreme krevetić pored, međutim, to je apsolutno bilo neizvodljivo sa njime. Aha. I onda smo posle tako par nedelja saplitanja o taj krevetić, krevetić je rastvorili i on i dalje spava kod nas u krevetu. Može mišljenje da će verovatno tako do puberteta biti kako je krenulo. Aha. Tako da, ovo je meni interesantan podatak. Znači, vi ste vama, petoro dece, svi su bili školski, krevetić, sve je funkcionisalo. Tako je. A onda ste u stvari, kako obično ljudi sa drugim detetom dobiju u stvari dete, dobili ono dete koje neće da izađe iz kreveta. Mislim, okej je da je tu, ali to je njegov izbor i od samog starta je postavio da. Jeste. Da. Dobro, ovdje sad da kažem, ima jedna pozadinska priča. Ovo je malo vezano, možda malo za stručni deo. Vladislav nema idealan način sisanja, ajde tako da negde kažem, što negde povlači da u stvari često se budi noću i da bi malo nastavio, da bi nastavio spava. I onda sam ja u stvari bila u pozonu, ovo je, znam, linija manjeg otpora, ali za mene trenutno bolje funkcioniše. Jer ja sam preumorna i jednostavno nemam snage da ja ustanem 20.000 puta noć. Ovako mi je mnogo lakša varijanta, pomerim ga na jednu stranu ili na drugu stranu. A u stvari tako to kreće? To. Sa tom, po znacima navoda, drugim detetom to ostajanje? Jeste. Ali ono što volim negde da kažem, jeste ovo što sam malo pre naglasila, ja sam svesna da je to možda za nekog linija manjeg otpora, ali je trenutno u skladu sa mojim kapacitetima. Da. Znači, ja sam okej sa time trenutno. U momente kad dođem i kažem, to više ne rezonuje sa mnom, radit ću nešto po tom pitanju. Meni, na primjer, uvek negde iznenadi koliko negde nismo spremni sebi to negde često da priznamo. Često dođemo i kažemo kao, ne znam, moje dete ima 2,5 godine i dalje dolazi u moju sobu. I onda ga pitate kao, pa dobro, ali šta se radi po tome da se to nešto... Pa ne mogu ja toliko noći, prvo više sam umorna. Pa dobro, ali onda budi fair. To ste onda vi i vaše dete, da. Da, pa budite fair, pa reci tako, reci okej, to nije ništa strašno. Kažem, nemam kapacitet trenutno s tim da se nosim i to je u redu trenutno za sad. Da li će se nešto menjati? Moguće.
Kad će to biti, ne znam. U nekom momentu će verovatno početi smeta. Vrlo moguće sad negde, zato što mi preto pasa u fazonu. Okej, okay. Mislim da je gužva sad pravila to. Da. Ovaj, ali dobro, mislim, najći će moment, Bože moj, mislim. Yes. Oni prebrzo opet i prastu, iskreno. Mm-hmm. Znači, taj neki moment, kako da kažem, ono, vi dođete, stalno negde se trudimo da ih osamostalimo, stalno trudimo da ih negde poguramo, stalno trudimo da se negde odvoje i ostalo. Mm-hmm. A onda, ne znam, pratite dete od, ne znam, 8-9 godina na ekskurziju i želite da mu se javite ili da ga poljubi i ostalo, oni budu u fazonu, ok, ma, kao u Redus. Mm-hmm. Znači, za mene... I kreću potpuno udar. Za mene kao roditelja tada 8-9 godina, to je suviše malo prošlo od rođenja, za njih je u stvari to već veliki period. Kao, šta ćeš mi ti? Mm-hmm. Tako da, ili recimo da čepaju se nogice. Znači, čim krenu da hode, vi ste u fazonu, ok, mm-hmm. kao sad ću nosati, ostalo. Ne, oni su u fazonu, pusti me, mm-hmm. pusti me, idem sam. Mm-hmm. Samo što je za nas kao roditelja teško da to negde dođemo. Tako i ovo, desit će se jedan momentu da će doći i reći, ok, sad mi smeta, vruće nam je. Mm-hmm. Ili sam počela da primećujem, na primjer, da on bolje spava kad muž i ja ustanemo i odemo, on ostalo, zauzme ceo krevet i kao da opisuješ moje drugo dete sve vreme. Sve vreme je to. Da. Da. Pa dobro, ali ću kažem, mi kao roditelji, čini mi se često u stvari... Smo ti. Da. I negde je sasvim u redu preuzeti odgovornost i reći, ali mislim, ja radim to. Znači, ne radi to samo dete. Yes. Tako da, to je već onako druga koncepcija svega. Jer ovo mi je interesantno što si sama rekla, da, mi smo ti kao koji utičemo, da, mislim, to je ono, linija manjeg otpora jeste u samom startu, ovako mi sad odgovara. Tako je. I ostajemo na tome, ali onda posle, ako ti odgovara, nastavi, ako ti ne odgovara, radi na tome. Da, ali očekujemo od deteta da dete samostalno u stvari promeni nešto. Da, dete to neće raditi. Dete prirodno teži da bude uz roditelja. Uh-huh, uh-huh. Znači, neće dete doći i reći, ja neću budem pored tebe. Ti može da zaključi tako nešto. Tako je, znači. Ako to uradi dete, onda treba se zapitamo, čak je pozornijski, što tu nešto nije u redu, mislim, realno. Uh-huh. Znači, ili ono kao, ne znam, vodim dete u vrtić i kao dete plače. Da, okej, okay, da, zamisli, plače. Mislim, uh-huh. ako dete ne plače kad ga ostavljaš, nego više želi da bude u vrtiću nego sa nama, ja bi se lično zapitala, čekaj, šta ja radim? Zašto moje dete više želi da provede vreme sa nekim drugim, a ne sam? Uh-huh. Uh-huh. Koliko god možda 2 sata pre toga želela da imam lufta i da dođem i kažem, aj, molim da budu sa nekim drugim da ja mogu da uradim nešto svoje. Pored vaše podrške, koja nam je svakako najbitnija, velika podrška podcasta Jednostavno roditelj jesu AXA brendovi, pre svega Kiko, kozmetike za bebe, koju i sama najviše koristim, i PIK uređaja za celu porodicu. Tu su naravno čuveni toplomeri i inhalatori, bez koje, ja mislim, nijedna porodica, pogotovo kada im deca krenu u vrtić, pa ne mogu da zamisle svoj nijedan mesec. A pored Kiko i PIK AXA brendova, sa nama su i Mama & Baby pelene, koje su sada 2 puta mekše i imaju 2 puta bolju zaštitu od curenja. A pored veoma povoljne cene koju inače imaju, ove pelene možete dobiti uz 10% dodatnog popusta uz Lili Loyalty karticu i naravno tih 10% popusta važi na sve proizvode koji pripadaju Lili Junior programu. Opet se vraćamo na to da su oni ti koji određuju to neke svoje granice, ali na drugi način smo i mi ti koji tu treba da razumemo sve te njihove granice na neki adekvatan način. Pa i te granice bebe koja ne može da kaže, e, od danas ja se ponovo vraćam u krevetac, što roditelji u suštini stvarno očekuju. Znači, otprilike je to. I mi svi pričamo o tome i meni je neverovatno kako se u stvari sve svodi na vrlo jednostavne stvari, ali to je da je nemoguće od deteta od godine i po 2 dana očekivati, ajde sad već 3-4, tu imamo komunikaciju pa neke stvari i kreću, ali taj neki period bebe,
koju kao očekujemo da ona nešto preseče, da napravi neke nove kore, potpuno neverovatno, da. E sad, kada si ti, u kom momentu si ti osvestila da, odnosno imali ste taj prvi udar, to smo propustili, da, da li ste imali uopšte taj prvi udar, želili ste prvo dete, već tada ste znali da ćete imati mnogočlanu porodicu, želili ste to i došlo je dete, došla je beba i šta se dešava prvi dan? Da li ste imali onaj šok prvi dan kao šta ćemo sada ili je to nekako bilo spontano i prirodno? Pa ja sam nekako u nekom pozitivnom raspoloženju i bila u porodilištu i izašla treći dan i znam da je Saša čuvao stari godišnji, pa sam ja znala da će 3 nedelje biti kući, što je meni bilo jako bitno. Bake su nam se malo naljutile, zato što smo mi bili po principu možete doći, vidite bebu, možete da skuvate, možete da pomognete što god hoćete, ali nemate šta da budete ovde, mi moramo s navikom bebu, to smo negde zajednički doneli odluku na početku. Da. I bakama to nije baš bilo po volji, moramo da kažem, jer su one negde očekivale da će one biti 24 sata tu. Aha. Ali ja mislim da i to i danas mislim, eto, posle toliko godina i toga, da taj neki moment upoznavanja međusobnog i građenja mora da bude mama, tata i dete ili i starije dete, ako je tu negde u početku. Jer koliko god danas negde se forsirala taj neki moment da nam je akcent na mami i stalno bude u fazonu kao mamin instinkt, ovo, ono, bla, bla, generalno kad se beba dođe i kad se porodi, mi nemamo veze sa tim, nemamo ništa. Znači, koliko god imali, ne znam, prethodnih iskustava, koliko god imali edukacije i ostalo, tog momenta kada beba dođe, kada se svi hormoni zaokrenu i ostalo, znači, mozak je tabula rasa, apsolutno. Ta osoba koja je došla tu je za nas nepoznata osoba. Znači, ja sam mogla da pratim 9 meseci u stomaku, kako se migolji, meškolji, da znam kad se to dešava, da znam na šta reaguje i tako dalje. Ja ne znam tu osobu. Znači, meni treba vreme da ja tu upoznam osobu, isto kao i što on treba da upozna mene ili da upozna tatu. Znači, apsolutno ista tako priča je. I super mi je u stvari kogod je u prilici tako da provede vreme, kao to što sam rekla, da Saša bio trener je kući, zato što to omogućava u stvari njihovo povezivanje, što je po meni podjednako bitno. Ja sam roditelj, on je roditelj, apsolutno isto. Isto znamo, isto ne znamo, isto, ista nam je frka, da kažem. Iako je veće opterećenje, čini mi se, na mamu, ali dobro, to je sada iz nekih drugih razloga, da kažem. I on je došao po nas, babi i dede su došli da vide bebu, mi smo negde ostali sami i ono što se desilo u stvari kao najgora stvar jeste ja sam nju podojila i ona je posle nekog vremena počela plače i ona je nastavila da plače i onda u ponoć su nam lupale komšije na ovaj zid zašto ona plače i dalje. Ali ovde je problem u stvari bio sledeći. Meni je rečeno da beba treba da sisa na 3 sata. I taj neki moment, u stvari, ko čekaj, nije prošlo 3 sata, je u stvari doveo do toga, što je u stvari dovelo do dodatne anksioznosti, jer sam je bilo kroz ono, šta je ovo? Ali ono kao, okej, okay, šta ćemo je smiriti, ajmo da damo da svi saranije, ajde, ja sam smirila se i to je nekako profunkcionisalo. A pazi ta rečenica koja nas, pogotovo u tim prvim danima kada stvarno ne znamo to, kao, ajde da svi saranije. Da. Šta ranije, gladna je, da, da. Strikno je, tako da, rečeno, da. Ja kao tipičan streber, sve što mi je rečeno, da, pa je to tako da radim. I to smo svi radi, mislim, da. Svi to prođemo. E sad, šta je moja bila sreća u nesreći, ja sam dobila onu bebu koja po statistici bude 1 u 10.000 beba, a to je beba koja stvarno traži na 3 sata sis. Tako da kažem, taj neki moment je pomogao, i, jer ona se stvarno negde manje više uklapala u taj šablon. Danas kad se osvrnem nazad, Bože, koliko je crvenih zastavica bilo, ali kao, okej, okay, sad ja to gledam iz stručne perspektive, pa onda kao, da. Nije mi dobro. Ali to je s te strane bilo okej. Okay. Generalno, Saša je brinuo nama, da ja ne moram ništa da radim, on nas je hranio, on nas je izvodio, on je bukvalno, znači, ceo taj moment je išao, sve okej. Okay. Anksioznost je negde nastala, u stvari, kad se on vratio na posao posle 3 nedelje, radio je pri tome nešto produženo i sećam se, radi do 6 sati, a ja otprilike gledam na sat i gledam kad bude tako 15 za 6, da nju onda spremim, stavim u kolica i idem u susret ka njemu. Jer sam se bojala da idem sama napolje,
A razlog za to je, mislim, vrlo onako banalan bio. A to je u jednoj od tih šetnji, kad sam bila tipa 200 metara od sopstvenog stana u povratku, ona počinje da plače u kolicima. I ja sad razmišljam, nemam tu klupe, nemam ništa, ali 200 metara sam kao, ok, sad ću ja to do zgrade, ući ću i sve ok. I ja nastavljam dalje dok ona plače, pokušavam nekako da ju umirim, ali kao ne znam šta da radim, glomazna kolica, znači ne vredi ni da je nosim, ne znam kako da guram, ne znam ništa. Da. I prilazi jedna žena meni i kaže, vaša beba plače. I ja kao okrećem se i kao sad zbunjena, znači ne znam šta hoće mi kaže. Ona kaže, jel vi vidite da vaša beba plače? I ja kao vidim. Treba da obratite pažnju, vaša beba plače. I ja kao... Ja, znači, bez reči, ja inače ne spadam u osobe koje ne znaju da odgovori osoba, sam bez reči došla kući izbezumljena. Sam bila u fazonu, meni je neko lupio etiketu da ja apsolutno nisam adekvatna da bude mama. Kao, čekaj, prilazi mi nepoznata osoba na ulici da mi skreće pažnju, moja beba plače, pa ja vidim da moja beba plače. Ja sam donela tog do momenta odluku da mi je prihvatljivije za mene da požurim tih 200 metara i dođem do zgrade. Ali je neko A koliko tih okidača može se desi, pogotovo mladim majkama koje su prvi put majke da tako onako te pljasne na ulici neko tako i je. Dobro te obeleži? Tako je. E, ali to je za mene bilo dovoljno da ja posle toga sam bila pozvana, ok, ja ne izlazim napolje po cijel dan, ja čekam da on krene i onda krenem ka njemu i onda kao idem u šetnju. A ti toga nisi tad bila svesna? Ili ne, jesi? Ne, ne, to sam vremenom počela onako kao, čekaj, kao, to je neki uvid koji je bio i koji se dešavao. I, i tako da recimo ti nekim segmenti to je malo onako znalo da, da bude ok. Ali se sećam takođe i da često kad sam u tom periodu slušala i čitala o tim nekim kao emocionalnim izazovima kad se porodimo, kako mame znaju često da imaju nepredviđene reakcije zbog svega toga. Ja sam bila u fazonu, ma to je budalašnje, to svi da odavde. Znači, kad si ti pripremljen ovde, to je sve cool i ostalo. I sad, porodim se ja, prođe prva nedelja, sve cool. Porodim se druga, prođe druga nedelja, ja sve cool. I ti sve vreme kao, ma šta je ovo, kakve su ovo priče? Kako ja ovo, ono, idem sve balansiram. Meni ovo ide. Tako je. I dođe treća nedelja i sad treća nedelja, otprilike to je onaj moment otišao adrenalin skroz, stukao se... A otišao i muž na posao? Nije još, tad još nije, ali stukao se umor. Aha. I ja prvi put tog dana donesem odluku da ću da spavam popodne. Znači, to nikad nisam radila, iako to svi govore, odmore kad beba spava i tako dalje, tako se zove, daj, ono kao nema veze. I sad ona po pravilu tu negde oko pet zna da sisa i da zaspi, ja sad kao uzdam se u to, ona je sisala, trebesila se, ja stavim u krevetić. Ja legnem pored i sad ona sokće, uzdiš, okreće se. Ja pogledam, ona spava, ali nemirno spava. Znači, muči stomačić, ona, ne znam, pušta gasove, vraća se, pomera nogu. Znači, i sad u mom umoru, ja to čujem kao struganje. Znači, to nije ono kao ona sve, to je strašno nešto. Na sve to, u dnevnoj sobi, moj muž drži palice za bubnjeve, pri tome, ne lupa bubnjeve, ne lupa čak ni palice, on sluša muziku, znači, drži, sluša, znači, tišina je. Ali ja čujem kako te palice, ono, seku vazu. Strašno, ja čujem to. To je ja to. U jednom momentu ulećem u dnevnu sobu i sad, pošto on drži slušajca, čo nema pojma, ja mu dolazim sa leđa i ja uzimam te palice, znači, ono, kao, i bacam palice, ono, kao, u kuhinju, na što je on stao u fazonu, gled, znači, kao, šta je ovo? A sve je bilo u fazonu, ja ne mogu da spavam, ja sam preumoran, ja ne mogu da spavam, ona tamo se okreće, ti ovdje lupaš, meni više dosta, znači ti rada. To je pucanje sistema. Tako je, ja sam 5 minuta držala, on 5 minuta mene gledao za bezakut, ono kao šta je ovo. Naravno, danas ne propusti priliku kad klinici nešto uzme te palice, onda kaže, vidiš ove palice, ja sam ih mazio i pazio 10 godina, ali onda je vaša majka došla pa ih je razlupala, jer je stvarno puklo je drvo na jednom momentu. Aha. Ali to je onaj prvi moment da dođeš i kažeš, ok, možda ipak nisam ok. Da, nešto nije u redu. Da. Ali to je sad ono kao, vratimo se ono, kao kakav karakter, koji kakav temperament. Znači, ja sam osoba koja ide da sve kompenzuje racionalno, što znači da sve što mogu da racionalizujem, ja to sve radim i na taj način krpim, što nije dobro u stvari, jer u tom periodu posle porođaja u stvari naprotiv, treba da ozvoriš sebi da uđeš kaže, ja osjećam nešto. Znači, tako. Nema potiskivanja. Koliko god da to strašno bude, a za osobe kao što sam ja, to jeste strašan moment. Onda u stvari, to je negde u stvari, eto, znalo da bude izazov, ali to je onako ostala epizoda za sve, za sva vremena. Da. I to ti je tada bilo potpuno okej, kako si ti reagovala. Koliko ti je bilo potrebno da osvestiš da tu nešto ipak nije u redu, odnosno
Koji je to period kada si ti shvatila da treba da radiš na sebi? Odnosno da se posvetiš i sebi? Pa ovo, dok se ovo dešavalo, znači, ja kažem, ali to svako ko prođe, znači ja u momentu da govorim sve to, ja znam da preterujem, ali to me ne zaustavlja. To jeste osobina tog nekog postpartuma, gde da. Ti znaš da si prešao sve granice, znaš da ne misliš to, ali to te opet ne zaustavlja s te da. Strane. Ja sam u stvari imala jako težak drugi postpartum. To danas, kad negde se osvrnem, to je jedna nedijagnostifikovana postporođaja depresija bila. Što je isto, trebalo mi godine posle toga da osvestim da je to bilo tako. Mm-hmm. To je bio jedan prvo izazovna trudnoća koja nije išla tako lagano, da kažem, kao prethodna. Izuzetno težak porođaj koji je bio praćen akušerskim nasiljem. Jako težak fizički oporavak posle toga. Ja kažem, onaj dodatni ekser na kovčegu je bila patronaža koja mi je došla i rekla da moje mleko nije dovoljno jako i da moje dijete zato plače, jer kao, Bože moj, kao veliki si, veliki je, ali kao sve u redu, mama, tako je kod svakog. Kompleks, paket, sve onako zajedno. I gde sam ja, na primjer, znala, meni Kaća 2 godine imala u tom momentu, mi krećemo napolje, ja nju stavim u kolica, lakše je nju u kolica, mm-hmm. njega stavim u marmu, ja siđem dole, ja treba da idem, ono, ne znam, 50 metara do pekare, ja dobijem napad anksioznosti i ja se vratim nazad. I posle nekih 9-10 meseci, tako da kažem, gde sam ja stalno bila nezadovoljna, ja sam stalno vikala, ja sam stalno moržala, da kažem, to je Saša negde, ja uvek kažem njemu da on meni u stvari najbolji prijatelj, jer on je bio taj koji je posedeo sa mnom, bio u fazonu, znaš šta, ono, kao, moramo da pričamo, jer ti ovako ne možeš više. Znači, ti ćeš pući, sagorevaš mm-hmm. sebe, itd., treba ti pomoć. Mm-hmm. I ja sam onda kao tu počela se, onako, osvrćem, kao, čekaj, mm-hmm. šta ja to radim, da to mm-hmm. izgleda tako. I imala sam sreće, tada, jel, nije bilo toliko dostupnost interneta i tako dalje, ali u vrtiću, u državnom vrtiću kod nas u Novom Sadu je radila jedna psihološkinja, Žana Erdeljan, ona je sad dosta na društvenim mrežama, ali ona je tad bila u okviru vrtića i ona je držala psihološke radionice. Između ostalog je radila neka okupljanja mama koja zove Mama klub, gde jednomesečno su se mame okupljale, u stvari na različite teme, diskutovale i tako dalje. I ja se prijavim za taj Mama klub. I to je u stvari ono što je meni tada pomoglo, da je prvo osvestim šta radim, da dođem sebi negde i puno postaklo da razmišljam dalje. Recimo, ja sam prvi put za Jaspera Jula čula od nje. Ti knjiga u Srbiji tada nije bilo, ali ona nama nalazila ono, PDF neki na engleskom tamo vamo. Ja sam gutala to, jer sam bila u fazonu wow. A to ti otprilike stiže u periodu kada imaš bebu, drugo dete? Da, da. Znači, Kaća 2 godine i on godinu dana. I to je moment, u stvari, kad za mene je prekretnica. Prvo, i ja bih voljela da kažem da je to za mene kao mene prekretnica, bez obzira što je motiv, da kažem, bilo roditeljstvo i to, ali to je sve nekako krenulo da menja, jer ja sam se menjala, ja sam počela se menjam, ja sam počela njih da gledam drugačije, sam počela sebe da gledam drugačije, komunikaciju da gledam drugačije, gomilu toga, pošto je prošla neka... I u odnosu uopšte, jeste, tako da taj neki moment je u stvari, ajde da kažem, bio to što me je promenilo, pa je onda samim tim oblikovalo i svaki sledeći negde postpartum, jer drugačije sam gledala to, drugačije sam se spremala to, drugačije sam očekivanje imala, drugačije sam akcentovala stvari, šta je to što mi je bitno. Mislim, sad dođem i kažem šta mi je bilo bitno, bitno mi je da preživim dan po dan. Mislim, što možda zvuči onako dramatično, ali ne mislim ništa loše na taj način, jer tu stvarno ima dana kad ono, sam ja stvarno i sa bebom i sa njih petoro obavila sve svoje obaveze i bilo je dana gde sam bila u fazonu, ja danas ne srela ništa. Znači, otprilike, ono, zvala sam da mi dostave ručak za njih, ja sam ono, preležala u krevetu sa bebom zato što on ima žutu minutu i tako dalje. Takav je dan. I to je okej, da. Da, i to je u redu. Znači, ne moram ničije očekivanja da ispunjavam. Najtežu stvar u cijeloj toj priči je bilo da sebe podsjećam stalno da ne moram ni svoje očekivanja da ispunjava, jer moje očekivanja su stvari, čini mi se, najgora. Da, to je ono što nama stvara. Jeste.
Nemam pojma što je tvoje početno pitanje, je bilo otišla sam na filozofiram kada puno. Si, ali ne, odlično si mi stvari rekla i ovaj, kada si osvijestila da treba da počneš da ješ na sebi, u stvari pa si sve vremena, da, da. Tada negde, taj neki da. Moment u stvari, eto, to je on. Ali mi je, to nisam znala, znači to si, ti si potpuno slučajno došla do toga zato što je samo Žana tad bila u vrtiću, deteta prvog, da. Tako je, tako je. I onda sam nastavila dalje. Kako si imala sreću, da. Jeste, ona je tad da. Imala edukaciju za roditelje, za visokosenzitivnu decu, onda sam ja išla to, pa sam ja onda Kaću prepoznala u tome, pa sam radila test, pa sam shvatila sam ja to, pa je to već, što ja kažem, to ne može da ti reši probleme, to ti ne rešava probleme, ali ti daje jedan drugačiji uvid. I onda taj uvid u stvari učini da imaš nekad ono razumevanje koje, recimo, dva dana pre toga, bez tog saznanja nisi imao. Ne moram sam sebi da propastim dan, zato što se nešto desi. Pa to su te promene koje prosto neće se desiti nikako preko noći. Desit će se vremenom, ali si počeo da radiš na njima. Tako je, tako je. I što i sama kažeš, znači, to je potrebno 3-4 godine da ti osvestiš gde si ti bio tačno u tim momentima kada misliš da je okej što kucaš. Ona je imala i super edukaciju, predavanje u stvari neko vezano za različite dečje temperamente. Onda sam ja recimo shvatila... Ti si savršena za nju, jer ti imaš 6 temperamenta. Da. Ali tad u tom momentu to je... recimo, mislim da se Anastasija rodila kao treće i u tom momentu, u stvari, ja dolazim do jednog saznanja, to je da deca mogu da različito da vas izazivaju zato što vam se temperamenti ne poklapaju, recimo. Vrlo banalno, ali to je kao, imate sigurno dijapazon više prijatelja ili poznanika s kojima komunicirate i možete otići s njima na kafu, na piću, na ručak, nije bitno. Ali s nekim ćete mnogo ovako lakše kliknuti u toj konverzaciji, a s nekim će to trajati. I te osobe su vam drage, ali za neka dogovor i ostalo, mučite se. Nešto ne klikće, da. Da. Tako isto sam ja negde ovde shvatila. Znači, deca znaju da vas izazovu time što, recimo, imaju potpuno suprotan temperament od vas. Ja sam, na primjer, mnogo brže. Eto, sad, ja negde Kaću ostati kao primer tu, ali Kać je za mene, na primjer, spora. I onda sam shvatila da najveći broj tih prvih njenih godina moja rečenica najčešće bila ajde Kaća, ajde Kaća, ajde Kaća. Zato što nije u mom ritmu i nije u mojoj brzini. Ona ima svoje i ona danas sa 14 godina sam vrlo svesna da ona svoje obavi. Ne po mome, ne u mom ritmu, ne u onom brzinu koju sam ja htela. Ali u fotofinišu ona je svoje odradila kako ona hoće. Opet, to je ono kao roditelj, vi želite da vam dete bude samostalno, da bude svoje, ali po mogućnosti da bude po vašim direkcijama. Taj moment kad shvatite ne može da ide po vašim direkcijama, to je dosta teško, onako, čini mi se. Ali it's okay. E onda tako to sa tim temperamentima. Ili, na primjer, vas izaziva temperament zato što je apsolutno isti kao vaš. I onda tačno nađe ono istu boljku, žicu koju vi negde imate. Tako da, to je negde razlika. Ali tad treba da smo najsrećniji. I opet se vraćam na onu tvoju rečenicu. Neko bi rekao, ono na početku gde je Katarina postavila granice, ali neko bi rekao, u čoveče, ovo je ulazak u pubertet, ovo nešto, sad moram da obratim pažnju, ovo je udar prvi na mene, što se često desi da je to reakcija roditelja, a ja nemam decu koja su u pubertetu i sad gledam iz one perspektive, znaš, kao, ja vas analiziram, ali meni je i dalje cool. I nisam dobila taj prvi šamar. Ali mi je okej da pričamo na tu temu. A šta hoću da kažem? Sviđa mi se kako si to rekla, jer ona u stvari, to je taj moment kada ne razmišljam ja o tome kako je ona meni lupila šamar, odnosno emotivni šamar za mene u tom momentu, nego je kako je ona u stvari odrasla, kako je ona dobro razmislila o tome šta se dešava i postavila sebe na pravo mesto samo sa 14 godina. To je, mislim, oni su i dalje tada mali, ali je umela to tada. I meni je to već ono znak da je tu došlo do nekog zdravog odnosa, da nisi razmišljala u tom momentu, u čoveče, sad moram da osvestim, dete mi je ušlo u pubertet. Imam ja guđenja, deca su mi ušlo u pubertet. Juče sam na neku temu prepirke, recimo, sa Nikolajem. Muž rekla da smo mi sada trenutno na nivou borbe za prevlast. Što baš nije tako, ali dobro. Ono što smo vrlo svesni, i on i ja, i tome smo pričali godinama pre nego što je došao taj pubertet, jeste sledeće.
mi smo negde mišljenja da, da ne dođe do nekog bunta sa njihove strane. Za nas bi bio to veliki crveni alarm da nešto dobro nismo uradili. Znači, kako ono dođe i kažu kao treba da ubiješ oca u sebi, jel? To mora da postoji. Znači, moraju da proispitaju ono što smo i mi stavili na tacni i rekli, e, ovo je dobro za vas i ovako treba da postupiš i ovako treba da razmišljaš. Zašto? Znači, oni moraju to da preispituju. E sad, ako smo mi učinili dobru stvar, da kažem, u smislu, ne znam, kakvih komunikacija, odnosa, poverenja ili ne znam šta, onda one vrednosti koje smo mi želeli njima da prenesemo, one će se zalepiti za njih. Nema veze u kojoj meri i nema veze na koji način će oni to izraziti, ali će se zalepiti. Ali sve što smo mi rekli, sve što smo postupili, sve što radimo svakodnevno, oni moraju da preispitaju. Moraju. Jer kako će razviti svoje kritičko razmišljanje ako nisu u stanju da onu prvu osobu koja je do njih, prvu osobu koja, koju bi trebalo da kaže najviše veruju i ona najviše u njih da veruje, ako njihovo bistvovanje ne preispitaju. To je, verujem, i za dete strašan osjećaj, jer ono kao treba nečiji autoritet, jer roditelj jednako autoritet, mislim, to negde prirodno ide, da proispitam. Ali to mora da se desi. I ako postoje zdrave osnove, u jednom momentu će te zdrave osnove se i pokazati. Verujem. Ali najbolje je da sve te emocije preispita u porodici samo. Tako je, da. tako je. Tako krene. Tako je. Da. E sad, da će to biti izazovno? Naravno će biti izazovno, zato što ono, meni možda juče nije bio dan. I onda kao svako proispitivanje i ostalo meni pada loše, to što ja tog momenta ne mogu se nosim sa time. Ja sam triggerovana, ja nisam spavala, me ona vlaga ubija, recimo, jer mi kasne neke stvari koje treba da mi kasne i tako dalje. Sam gomila stvari koje se nakači. Ja nisam raspoložena da ja sad slušam lekcije od svog tineđera ili pred tineđera i ostalo, ali to je na meni. Kako da kažem, znači, nije to njegova greška juče u postupku, nego to što sam ja na kraju bila u fazonu, ok, ajde, stani, neću više o tome da pričam, bilo je do mene, jer ja ne mogu se A i okej što je bilo do tebe, jer baš sad, u stvari, imam zilion pitanja za tebe i otprilike, i to kažem skoro svakom gostu, jer svaka porodica je zanimljiva stvarno na svoj način i jeste, i ima naravno hiljadu pitanja i nemoguće da u jednom podcastu za nekih sat, dva, tu sad mi nešto odgovorimo na sva ta pitanja, ali zaista ti imaš onako širi spektar, ali ono što mene od svih tih pitanja najviše interesuje je vi imate, opet kažem ti i Saša, jer oboje ste jeli roditelji te dece, vi imate taj specifičan moment da vi imate emocije prema šestoro dece različitih karaktera koji su u isto vreme u različitim periodima svog života. I meni je to najspecifičnije kod vas. Kako si ti, jer ti se probudiš ujutru i ti si u isto vreme majka, deteta od 14 godina i deteta od 12 godina sa sad njihovim karakterima. I deteta od 10 godina sa, nje, sa potpuno 10. karakterom. Tako. I od 8, i od 6, i od 4, i od godinu dana. Znači, šest različitih karaktera i šest različitih perioda života koji se protežu od ulaska u pubertet do bebe. Koji je to sklo... I ti si majka... Ja kad sam rekla institucije, odnosno organizacije i svaka ti čast, i stvarno tu skidam kapu, jer ne kažem ono svaka ti čast kao ja, nego skinem kapu za tu organizaciju. Znači, ti u stvari imaš malu kompaniju u kojoj imaš bukvalno šest sektora koji različito funkcionišu. Znači, to je kao mala kompanija, ali imaš šest sektora. To nije, mislim, nije naivno u isto vreme koordinisati sa tim rasponom, ono, otprilike, ti periodi od 14 do jedne godine i šest karaktera. To je, ono, sve vreme je meni to u glavi, ono, kako vi funkcionišete u tom smislu. I koje su to tvoje emocije? Jer ti si u isto vreme i majka koja razume tinejdžera i majka koja treba da podoji dete zato što je upravo sada gladno i ne interesuje ga ostatak sveta. Da. Da. Mada, lakše je sa bebom nego sa tinejdžerom. da.
Pa ne znam, mislim, ja mislim da svaki roditelj u stvari, ono, kad se negde opredeli, recimo, za drugo dete, provede tu trudnoću i taj prvi period u stalno nekom strahu, ja ono prvo da ne bude zanemareno, ja ono prvo da se ne osjeća uskraćeno, ja ne znam ni ja šta, uvek negde to. Onda, recimo, to dete drugo kad se rodi, ja kažem, sve što sam zapamtila za njega, zapamtila sam zato što sam ga stalno upoređivala sa Kaćom. U fazonu, on je to radio, sećaš kako je Kaća, sećaš kad je Kaća, aha, on je tada, ali znaš da je Kaća taj, znači da. Uvek je to neko poređenje. I ti znaš da ne treba da radiš i opet. Ali da. to je negde znaš. Prirodno išlo tako, mislim, tako, tako nekako i pamćim. Ja kažem, za nju znam sve zato što je prva, za njega znam zato što sam ga poredila sa tim. Za Irinu znam zato što smo to nekako emotivno tada mislili da je to poslednje dete, pa onda pa poslednje dete sve zapamtiš. Za Lava i Anastasiju, ne znam, skoro ništa, realno, da se ne lažem. Mislim, imam zapisano i kad bi promislila, setila bi se, ali na prvu loptu moram da razmislim, jer to nekako se stopilo, nije imalo tog nekog poređenja i ostalo. I sad Vladislav, pošto je onako izuzetak, onda, izuzetak u smislu sad je to 5 godina bilo otklona, onda njega sad stalno poredim, jel, opet sa svima njima, pa pamtiš usputno negde i taj moment. Hoće kažem da je stalno bio taj neki strah kao, ali čekaj, mislim, ja osjećam tu neku ljubav prema njoj i kao, kako to sad može da bude dvostruko? Znači, to ne može da bude dvostruko. Jer mislim da mi negde tu neku ljubav prema detetu u stvari poredimo sa onima, aha, čekaj, ne znam, ljubav prema partneru. Kao, ja imam jednog partnera, ja njega volim. Kao, kako ja sad mogu da zvolim dvoje, troje, petero, kad to ne funkcioniše tako. Onda kad dođe to neko drugo dete ili svako sledeće, u stvari shvatiš da to ne funkcioniše tako. Znači, ljubav je apsolutno ista. Naravno. Apsolutno. E sad kažem opet, kada neko dođe i kaže, moji klinci znaju da dođu i kažu da je neko meni veći favorit ili nije favorit, to ne odnosi se na ljubav, ali se odnosi na ono malo pošto neko natrži na temperament, poklapanje karaktera i ostalo i komunikacija koja lakše klizi. Ta koja lakše klizi, apsolutno, onda da je mnogo lakše nego tamo gde čupa i vuci i ostalo, što ne znači da su manje moji ili ne znači da ih manje negde volim. Jeste izazov kad imate puno dece da vi kao roditelj jeste u strahu da li ste dovoljno dorasli da budete za svakog od njih roditelj. Znači, ja ne treba budem usputna figura u njihovom životu. Znači, Saša i ja treba da budemo glavne figure u njihovom životu, bar jedan period njihovog života. Jeste tu izazov da li smo adekvatno postupili, da li smo adekvatno odgovorili, da li su nas videli i ostalo. Oni nam često daju lekcije. Znači, desi se, ja kažem, treće plus srednje dete, to je onako najgora kombinacija, definitivno, ali ona je ta, na primjer, koja je meni najveći izazov. Zato što nesvesno me u stvari podsjeća na moj odnos sa mojom mamom. I onda, ja kažem, učim sa njom u stvari da svoje neke stare odnose raščistim. Ali me ona stalno podsjeća na taj moment, zato što se ja stalno pitam, čekaj, da li sam ja njoj možda mama kakva je meni moja bila, što ne želim i kao što ja sad to treba da radim i tako dalje. Ali ona je često ta koja dođe i kaže, ali ti mene ne vidiš. I onda kao, ili nekom momentu se desilo da je Irina nešto rekla, pričala i da je Lav njoj rekao, Irina, ali ne moraš to da kažeš. Znaš da te mama i tata ne čuju kao ni mene kad sam ja to ne znam ja šta rekao. Što je onako kao, Ali kad smo počeli da razmišljamo i ostalo, ispostavilo se, aha, okej, držala sam telefon, onda su oni shvatili, aha, držim telefon, nisam čula i tako dalje. To je bio jedan segment, lupam, pre 2 godine sam bila u fazonu, sad sam to uradila, neću nikad više uraditi. Radimo na tome. Znači, svako će od nas pogrešiti. Desilo se jednom, nam se neće se nikad desiti. Ali je to moment koji si ti čula. Znači, poenta je da si čula i da si ga postala svesna. Tako je. Ja sam pre, recimo, evo kad se negde vrnemo, kad se malo prispomenula koronu, dosta mog posla je otišao online tada. I sad, recimo, to je problem svih pomažućih profesija, da kažem, to što želiš odmah sve i stalno su u tome. I sad ja, recimo, tu moju srednju ćerku vodim u muzičku školu. Tog momenta piše mi mama koja se porodila pre 4 dana i sad piše mi nešto. Ja je pišem, odgovaram, idemo. I mi idemo 20 minuta do škole. Ali meni ona dođe i kaže, ti si stalno na telefonu, ti uopšte ne slušaš šta ja radim. I sad ja
prvi nalet je pravdan, ja objašnjam, ali ta mama, znaš, ima bebu samo 4 dana, ona je jako uplašena, ne čuje ništa i ostalo. A meni Anastasija dođe i kaže, dobro, ali ja idem sa svojom mamom u muzičku školu i ti mene uopšte ne slušaš. I ja sam bila u fazonu, ok, znači tu sam, telefon sa vama neće biti nikad. Znači, dođem i kažem, ok, ja sam sada, šta god da radite, vi ste u školi, radiš domaći, nije bitno. Znači, ja sam sada tu za stolom, zašto? To je sledećih sat vremena konsultacije. Znači, da i oni znaju da je to to, ali da znaju da, u smislu, znači, radim svoj posao, ne mogu da se posvetim vama. Znači, si svestan tog, ali da znaš i da je moje, obično mi pitaju kad završavaš. Jer je to isto bitan taj moment. Znači, tad sam završila, tad sam ostavila telefon, računar i ostalo, i tad sam njihova. Ima taj neki moment koji ono... Ali to je interesantan moment za sve majke koje su preduzetnice i mogu da budu kući. I mislim da je to onako poprilično dobra tema na kojoj bi bilo okej da više razgovaramo. Koliko su te majke u stvari dostupne i koliko treba da se podvuče crta do tada radim, ali to što si ti tu pored mene, ja i dalje radim. Da. I ta navika prosto se stvori da mama, iako je kući, radi do tada. Naravno, dete ne može sa 3 godine da shvati da, kad je 3 sata, ali 4. Ali prosto, tu mislim da svi gubimo, ne svi, nego većina majki koja je ušla u preduzetništvo, a balansira između porodice i preduzetništva, ulazi u te neke trke sa vremenom, odnosno dokazivanja deci da mora nešto da se završe, a u stvari je samo potrebno da postavimo radno vreme i kraj. Ili možda čak i da odemo iz kuće, pa je lakše i da odeš i da sedneš negde, popiješ kafu i da uz to završiš sve te pozive, dopisivanja, prepiske i ostalo, ili u hub, recimo. Ali tako je prosto. Jeste, pa... I onda su oni svesni da ti si na poslu. Tako je. Ja sam pretežno radila od kuće i onda posle više godina Saša me dosta gnjavio da treba da izađem iz kuće i da napravim svoj neki prostor i ostalo. I ja stvarno i ja sam napravila prostor u Novom Sadu. I 2021. I da kažem, sve svoje sam tamo. S tim da, opet kažem, svoje radno vreme je prilagođavala sa njima, kad su ovi u vrtiću, malci, oni ne mogu da se čuvaju sami, stariji mogu, pa to negde su kombinacije i ostalo bilo. Malo je bio šok i za njih, jer oni su navikli da sam ja tu 24 sata dostupna, jer ja, iako sam na konsultacijama, ja sam tu. Ali ovo je bilo onako kao okej. Okay. I to je negde do Vladislava funkcionišalo tako. E sad, Vladislav, kad se rodio, ja sam prirodno, naravno, odlučila da ću da napravim pauzu, da neću da radim tako neke stvari i ostalo, da sam više tu zbog njega kući, zbog drugih kući i tako dalje. Da duše u Novom Sadu ima i taj neki moment da u vrtić dete može da krene 1. septembra, pošto je napunilo godinu dana. Znači, negde do tog momenta svakako sam bila svesna da nekog čuvanja i ostalo nema. Prvih par meseci je to jako lako. Zato što... Čekaj, u 1. septembra isključivo? Pošto je napunilo godinu dana. Da. Okay. Recimo, on je napunio u aprilu godinu dana i mi, mislim, konkurisali smo, dobio je mesto, ali ja čekam 1. septembra do 1. septembra, znači, nema polaska u vrtić, nema ništa, što znači dovijajte se kako znate i umete. E sad, u mojoj perspektivi to je značilo ovako. Prvih par meseci dok je bio mali, da kažem, on bi ili spavao ili sikio i cool je. Sad je to dramatično jer on hoće da šeta, hoće da je napolje, hoće da traži pažnju i oslo. Pa sad, recimo, je dosta izazovan meni period što se tiče posla, jer to je ono kao, kako će ovo da negde... A ti si ušla u pun tempo, deca. Tako mislim, ti si pre 5 godina mislila da nećeš imati više tako decu. Ušla si u ono level 150 i sad ide... I to je staj, i recimo meni kao meni, ja kao Milena, ovo dosta onako teško proživljava, zato što to je bio moj plan. Ja sam imala svoj ja inače to pravim, ono, znači, mesečni nivo, tromesečni nivo, godišnji nivo, šta negde želim da postignem, koji su mi planovi, koji su mi ciljevi i tako dalje. I imala sam ideju kako to ide dalje. I sad je to dosta onako stalo. Nije stalo, ali za mene stalo u onoj brzini koje sam ja ne htela. Jer... A ti si svesna i informisana o svemu što je tako najem. Tako je. Ali to ne znači da, kako da kažem, da nisam povremeno frustrirana, jer, Bože moj, imam ja i svoje neke druge uloge, nisam ja sam mama.
I onog momenta kad sam, eto, sad tih nekih 29 godina postala mama, nije to izbrisalo mojih 29 godina života i reklo, aha, to sad nema ništa. Okay. Što negde većinom čini mi se da mame misle da se od njih očekuje. I ti stvarno provedeš ti prve mesece u takvom osjećaju, što je normalno, zašto? To je ta oksitocin koji čini da nemamo periferni vid, kako da kažem. Mi vidimo samo bebu i to je normalno. I nemamo čak ni potrebu za socijalizacijom i ostalo. Zašto? Pa zato što naše mladunče ne može preživjeti bez nas. Ali u jednom momentu veliki broj mama počinje da osjeća neku vrstu frustracije koju ne može da shvati zbog čega, zašto je, Bože moj, imaš najveću ulogu na svetu i kao treba to. Jeste, daleko. Ja se vratim ono što sam negdje rekla. Ja stvarno ciljeno moj dan podređujem njima i ostalo. To ne znači da je to jedino moje što treba da radim. Imam gomilu druge stvari što sam ja. Nijem stvari koje sam ispustila negde, jer više ne interesuje. Nijem stvari koje sam ispustila, nemam vremena, recimo. Ali oni i dalje su tu. Mislim, nisu puj pike nestale zato što sam ja poslala mama i ostalo. Tako da, taj neki moment zna da bude izazovan kad je u pitanju posao, u smislu kao, čekaj, ja želim i tu da rastem, ja želim tu da se razvijem, ja želim tu nešto novo da uradim i ostalo, a negde se možda trenutno osjećam da ne mogu da postignem to što sam zamislila, jer, eto, beba ne dozvoljava to. Da. I pored toga što si svesna, ne znači da, ono, da ti nekad ne bude krivo zbog toga. Mislim, tako da, dobro, super. I to je prirodno, svesna si jeste, da je tako. Da. Jeste, da. Jeste. Tako da, da super, ja pozdravljam taj moment, dođem i kažem, da, izašla sam iz kuće, da, jeste. Da. Mislim, jer mi dođemo i kažemo kao, sam svoj gazda, da, sam svoj gazda, sam sebi organizuješ vreme, jeste, ali kad imaš kući decu, to često znači da će tvoj radni dan da bude 28 sati. Pa što htjela ti kažem, koliko puta ti se desi da završiš sve, spavaju, ok, sve zajedno radite. Malo smo vremena posvetili tome i pričat ćemo o tome koliko je u stvari u takvoj porodici bitno da oboje funkcionišu. Da. I sad, dok ti ne raskloniš one osnovne stvari po kući da čisto izgleda kao da je nešto prividno ok, tu je već 12 sati. Koliko puta ti se desilo da u stvari radiš od 12 do 3, 4 jer... I da li ti se dešava? Pa da, u suštini, ja većinom negdje radim od, recimo, 10 do 2, manje više. Jer to tako povlači. Povlači taj neki moment kuće, ručka, doručka, pripreme i ostalo. I onda u suštini izređam konsultacije koje mogu da izređam konsultacije tada. Onda oko 2 mora biti pauza jer vrtić, boravak i ostalo moram da klince pokupim. I onda gledam negdje da Saša dođe s posla i onda Gunka dođe s posla oko 4. U suštini to je dodatni neki segment koji ja negdje koristim. I zavisi čiji deo je zadatka, da kažem, koordinisanje klinaca. Recimo, do pre par godina smo znali tipa da, ne znam, jedno odvede dete na sport, pa onda drugo ide po njega i tako dalje. I onda smo vrlo brzo shvatili u stvari da na taj način nijedno nas dvoje ne odmori, oboje sagorimo, ne uradimo ništa. Da. I onda smo polusvesno, polunesvesno uveli da jedan dan, jedan radi to. Znači, ako sam ja odvela na sport, ja vraćam. Ako sam ja, znači, kako da kažem, a ovaj drugi u stvari dobija svoje neko vreme, bar na neki način. I onda, celu tu priču, eto, ima ta dogodoština da nam starije dete trenira 80 km od Novog Sada, pa onda tri puta nedeljno ga vozimo tamo i vraćamo. E sad to ima i plus i minus stvari. Minus, što ta osoba kada ga odveze, znači ona nije u kući. Nije tu. Tako je, pa ne, sve ima spada na ovu jednu, ali za tu osobu to može biti plus, zato što ta osoba u stvari će tamo odsediti 2 sata. U kolima ili nekom parkingu. Tako 3 puta nedeljno? Da, od sledeće godine 4 puta nedeljno, ali minimum plus utakmice i ostalo. Tako da, ali to je znalo da bude recimo za mene ok segment, zato što bi ja tada ponela laptop, sedem tamo, ima jezer u blizini, ja sedem tamo i ono, fazonu, ajde da iskoristim što treba da iskoristim. Što je stvarno, eto, našao se plus u celoj te priči, iako ono, kao stalno si u kolima i tako dalje. Ali opet, s druge strane, i ono drugo je sa petoro. Da. Ono drugo je sa petoro, što podrazumeva, ako oni imaju neke dodatne aktivnosti, ako podrazumeva večeru, ako ima taj neki moment dodatnog koordinisanja, daleko od toga da je lako. Ali se smenimo. Mislim, to je ovo što sam rekla. Znači, svako dobije neki način svoj segment. A sad si načela dobro tu temu. Da li postoje
Koliko često ti se dešava sada da postoje dani kad kaže sad ovako, sad je dosta, ja sada moram da napravim pauzu, nebitno da li je to 3 sata, dan, 3 dana i da malo saberem gde sam pa ću da se vratim možda normalna, a možda i bolje organizovana. Znači, da li imaš to uopšte? Mm-hmm. Imaš? Imam. Juče mi je bio takav dan. Baš. Dobro. Ima jedan segment, ne znam, pretpostavljam si gledala onaj serijal onih filmova Ljudi u crnom. Zvala. E, uglavnom kad god je neka začkoljica i ostala, ide ona varijanta vine i da paj. I to je nama poslala interna pošalica kad sam ja ono, u fazi krucanja, a to tako moj muž u stvari najbolje zna, zato što tada krenem, ja šaljem poruke. U smislu, ovo radi ovo, ovo radi ovo, ja treba da uradim ovo, nisam uradila ovo, nisam da. A šalješ njemu poruke? Šaljem njemu poruke. Da, da, kao imate koordinaciju. Da. I ovaj, on je po tom principu vine i da paj. U smislu, ok, sad ćeš lepo sve da ostaviš, ili popi kafu, znači ja svakako dolazim kući, preuzimam njih, ili popi kafu, stani, kao oduvaj, da. Stavi na papir šta jesi uradila danas u toku dana. I koliko god da to zvuči banalno, mi toliko toga u toku dana podrazumevamo da je normalno da uradiš. I onda kad dođe kraj previše, dana, jeste, dođe kraj dana, ja sam ufasovala, nisam ništa uradila. Što nije istina, ja kad pogledam moj spisak, kad bi napisala šta jesam uradila u toku dana, to je veliko. Nerealno. I ima taj neki moment da kažem da ja se tu negde restartujem, jer onda smo fazonu, okej, okay, ajde, čekaj, nije baš toliko. Najviše njega gnjavim i onda u razgovoru s njim, u stvari, pošto jel, nije u branši društvenih mreža i ostalo, ali jadan mora uz mene sluša. Onda nekad dobijem taj neki dodatni uvid u stvari, nekad dovoljno mi neko dodatno pitanje ostalo, gde ja onda, aha, preseberem se, aha, čekaj, možda će ovako i tako dalje. Za mene to bude okej. Okay. Nekad svesno dođem i kažem, ja sam pustila, ja ne mogu, stanem. Išli smo neko putovanje skoro, desu se neke porodične okolnosti pre toga koje su me jako opteretila i nisam bila sigurna da ćemo uopšte ići na putovanje i sve to negde mi je visilo, a na to sam imala neke poslovne obaveze. To je sad jako strašno, sad opet se vratim na perfekcionizam. Ja sad hoću sve to da uradim, sve hoću da stignem, sve hoću da bude divno, sjajno i ostalo. Sam bila korektna u jednom momentu i stvarno poslala mail tim nekim saradnicima i rekla ja trenutno nisam u stanju da isporučim ono što sam zamislila. Znači, ne želim da taljam ni zbog vas, ni zbog ljudi koji se recimo okupljaju u mom profilu i da kažem, ej, ja sam uradila. To nije to. Da. I koliko god sad to bude nekorektno, jer sam se sama obavezala na određeni rok i ostalo, ja to trenutno ne mogu. Eto, imajte razumevanje da je to okej. Okay. Okej, okay, rekli su u redu je. Nadam se da stvarno jesu imali razumevanje, to nije samo ono mrtvo slovo na papiru, ali desi se dan. Ali oni znaju kome se obraćaju, otprilike nije to sad neko izmislio da nema vremena daleko od tako je, ali moram da kažem da mi se desilo više puta sam kontaktirala sa neke agencije kada se kontaktiraju i pretežno su to vrlo mladi ljudi koji ja imam osjećaj adolescenti, tek su izašli iz puberteta, definitivno nemaju decu i ostalo. I onda često, na primjer, kad neke dogovaramo timeline-ove i ostalo, ja nekad bukvalno se pomislim u fazonu, vi znate kako moj dan izgleda i zašto ja ne mogu da uradim to tako sad za odmah, ali onda krenem da pišem u fazonu, deca su mi različitim smenama, znači ne mogu to da vam učinim fizički, ja to ne mogu da vam učinim. Tako je. Pa dobro, eto, ako baš ne možete, evo kao, nema veze. Ako se jednog dana opredladimo i svoj decu, vidjet će kako to funkcioniš. Da. E, ali to je isto bitan moment. To je ono što smo rekli. Znači, ti nisi razmišljao o deci, nisi razmišljao o porodici pre nego što si imao svoju decu. Ali je jako interesantno kada si ti u svemu tome i kada komuniciraš sa nekim, pa baš poslovno, nema šanse da razume, uopšte nema šanse da shvati, ima i dvoje, i jedno, da imaš koju ti organizaciju vremena svog imaš, to je ono, da. Pa da, bude tu koordinacija svega i svačega, posebno ako su to, da kažem, neke saradnje gde ono, negde je predviđeno, deca sudeluju, osnovno da je to stvarno ono, ili daj veliki timeline ili ono, znači tu negde baš koordinacija ne ide tako. 4 školarca, 2 suprotne smene, jedna više međusmena, preklapanje, te van nastavne aktivnosti. Tako da nama je radni dan ono
kolaps. A onda vikendom se usklađujemo između utakmica i treninga koje nam je negde slobodno vreme. A onda, recimo, cijela školska godina izgledala tako što jedan dan je bio to, utakmice ili šta već imaju i taj dan svi gledaju plafon, ajde da kažem, ili mi dođemo i kažemo ajmo negde da lutamo. I onda sutradan u stvari je štrebanje, jer to verujem da svi roditelji koji imaju decu peti razred i više, u stvari negde vrlo lepo razumeju da je škola danas koncept gde ono, idem u školu da bi dobio smernice šta treba kući da učim, da. Realno. Deca su danas, čini mi se, dosta osakaćena, većinom nemaju rečnik potreban da mogu da isprate te knjige. Mm-hmm. Ja znam da nekad se desi da me pitaju nešto da im objasnim, dok ja potrefim četvrti, peti, šesti sinonim da bi oni shvatili što ja hoću da kažem. Mm-hmm. Jer danas je to brza generacija. Oni kad čitaju knjige, to je ono, elektronska varijanta, idemo brzo. Mm-hmm. Nema tu nekog strpljenja. Potpuno drugačiji jezik, drugačija komunikacija. E sad, onda se svodi na sledeće. Ono kao, negde svom detetu morate da budete tu. Da li će mm-hmm. to biti varijanta da stvarno učite s njim, da će biti tu da budete tu, a eto, ako zatreba preslušavanje, da li je tu da budete ono, ne znam, emotivna korpa, ko će ga znati, mm-hmm. nije bitno, ali smo svesno dali odluku da taj jedan dan mi sve žrtvujemo i gledamo kako se oni koordinišu i da li im trebamo taj dan, mm-hmm. a vezano za njihove školske obaveze. Tako nam otprilike izgleda. Svaka čast. E sad, Ajde se vratimo na ono, kada si ti počela da se baviš Instagramom, odnosno kada si, pošto si osvestila da treba radiš na sebi, koji je to moment u vašim životima kada si ti shvatila da ćeš otvoriti, ne znam, profil i da li si uopšte kada si otvarala profil znala da ćeš se baviti svim ovim roditeljskim temama kojima se danas baviš? Mm-hmm. Kako je to funkcionisalo? Pa ja sam, evo, sad u septembru je 10 godina kako sam otvorila blog, ravno 10 godina, 2014. I tad sam, znači, tog maja sam postala trostruka mama. Znači, treće moje dete se rodilo. I ono što je mene tada frustriralo jeste što su pretežno na internetu bili tekstovi, različite kreativne ideje koje su bili ili striktni prevodi sa nekih stranih sajtova, ili je to bila neka varijanta da sam ja bila u fazonu, pa čovječe, ono, očekuje se od svakog roditelja da izgleda da bude, ne znam, učiteljica ili tako nešto, da bi ti to uradio. Ja sam imala ideju, aha, sad ću ja sa mojim klincima, ono što mi inače radimo, da to dokumentujem, da pišem tekstove. Ja volim da pišem, to mi je ono, negde moje, valjda, onako, lična terapija, da kažem. Filter. Jeste, i to je bila prvobitna zamisao. Kao, sad ću ja to da radim, našla sam ja to neku zajednicu ljudi koji rade slično, mi smo to krenuli da pišem i tako dalje. I krajem te godine ja napišem tekst koji je više bio, onako da kažem, u naletu. Jel? Moja kuma tog momenta je bila inače trudna treći put i imala je već dve devojčice i naravno mi sedimo negde na kafi i ona u fazonu izbezumljena, kao više ne mogu da slušam, stalno me zapitkuju je li sad muško, ono kao imate dve devojčice, je li sad muško, je li vidite muško i tako dalje. I ja u fazonu, ja sam to prošla godinu napred toga, jer ja sam imala dečaka i devojčice i svi su bili u fazonu, a šta će ti treće, ono kao imaš i muško i žensko, mislim, i tako dalje. I ja u naletu napišem jedan tekst koji se zove Sramota zvana treće dete i to onako postane viralno. Znači, nema sajta koji nije preuzeo kod nas Bosna, Crna Gora, Hrvatska, Slovenija, znači to je baš onako proširilo. Otično, ja se nisam ni snašla u stvari kako to ide. A govorimo o periodu pre 10 godina, 2014. godine, kada nije bilo sad ovih Instagram profil, nije bilo ništa od toga, znači samo blog. Da. Tako je, i to se onako baš proširilo. Aha. I sve reakcije, prosto nevjerovatno, znači prošlo je 10 godina, taj tekst je i dalje veoma, veoma čitan. I dan danas u suštini roditelji koji imaju troje više dece, u stvari proživljavaju to. To su stvari koje sam ja samo iznela ono što sam ja proživala i šta te pitaju kad dođeš i kažeš ja sam trudna treći put, kao čoveče, šta će ti to? Koliko mi pričamo o tome kako je super natalitet, ja kako je lepo imate dece i ostalo, ali u praksi, kad se suočiš u svakodnevici, ljudi ne doživljavaju to kao wow, naprotiv, znači baš to onako negde
poraze, da kažem. Ali dobro, vratit ću se. Uglavnom, ja sam onda odlučila da ću da pišem u stvari malo drugačije, da će to više da bude moj neki uvidi u roditeljstvu. Znači, tamo vamo. I to je dosta onako bio jak blog, zato što su bili u fazonu vi ne pišete ekstreme. Znači, ja i ne volim ekstreme, jer ono, kao što sam malo pre rekla, ono, ima dana kad je sve super, ima dana kad ti ništa ne ide. Tako je. Bože moj, oni se smenjuju u životu. E, to sam negdje želela i da kroz te tekstove stavim, jer roditeljstvo će biti dana gde ne znaš gde udaraš. Sve ono što si rekao sve pada u vodu, ali... Tako je. Da. I, i to je stvarno negdje način tako negdje čitano. I nisam ja društvene mreže na drugi način koristila, eto to sam ja delala malo na Facebooku tamo vamo, ali čita se blog kao blog. Ja sam 2011. godine u stvari krenula na svoju prvu edukaciju za vršnjačku savjetnicu za dojenje. To je znači priča uporedo koje nema veze sa ovim. I dan danas volontiram u udruženju roditelja između ostalog, iako sam neke druge edukacije među vremenu još dovršila, ali to je onda da kažem prva zahvalnost da kažem s te strane. I negde 2018. ja trudna sa Irinom, jedna moja poznanica koja je na negde društvenim mrežama, ona mene gnjavi i kaže, ona mene jao, kao što držiš tako privatne profile i ostalo, promeni ti to na, kao poveži sa blogom, napiši da naziv bloga i tako dalje. Jeste, ja to prebacim, ljudima bude malo zanimljivo jer kao, wow, vidi, ovo čeka peto dete, tamo vamo. I ja tog leta u stvari krenulo ono kao IGTV, i, kao veća forma videa na Instagramu prvi put. Niko to skoro nije koristio i ostalo. Međutim, to je moja bila lična terapija. Sam ja odlučila da ja svaki dan snimam video o dojenju. Ja danas kad se negde osvrnem na te videe i kad vidim kako ja izgledam i ostalo, u stvari shvatam da sam nesvesno tražila način da prođem kroz svoj postpartum. Jer bila sam sveže porođena i to je meni bila terapija. Ja stavim Irinu u nosiljku, mi idemo napolje i ja snimam video. Sve su video bili 5-6 minuta, ali za mene dovoljno da verovatno budem okej taj dan. I to počne se deli. I tako nekako počnu ljudi da više se upoznaju s time, pa počeli ga zapitkuju ono kao, a čekaj, kako ja da podelim to drugarici, sestri i ostalo, ona ima Instagram i ostalo, sam odlučila, okej, ajde, onda YouTube, to se lakše deli, jel? Pa sam onda krenula uporedo da snimam i za YouTube i tako dalje. I najveći broj ljudi koji se kod mene negde okuplja, realno je došlo zbog dojenja. To je negde, onako da kažem, prva stvar, iako jel, se bavim i nekim drugim temama što sam negde na početku pobrojala, ima deo ljudi koji dolazi zato što kažu wow, fascinantno, imate šestoro dece, kako vi to proživljavate. Ima deo ljudi koji dođe i kaže ja sam tu zato što ste vi realni u roditeljstvu. Tako da, taj neki segment sam izgleda prenela iako su društvene mreže. Blog više ne pišem toliko aktivno jer nedostatak vremena, a onda kad pripremate sadržaj za društvene mreže, to dosta oduzme emocija u tom pisanju i svemu i onda kao ne mogu da foliram to sad drugi put za neki, iako mi nedostaje taj neki ipak moment je koliko puta otvorim, napišem tekst i ono kao u draftu je kao, dok ja sredim to, da stavim sliku i ostalo, i ostane tako. I ono kao, stvarno? Da, imam sigurno 30-ak tekstova koji tako čekaju, ali nikako da dođu u prioritet, ali valjda će jednom. Možda oni treba budu na nekom drugom mestu. Moguće, da. moguće. Tako da, eto, i tako društvene mreže u stvari nose nazivom bloga, iako pretežno, eto, neke stručne teme su bile i Pomenula si dojenje. U stvari, jeste to ono po čemu te svi i poznajemo. Osim tog teksta koji je onako planuo i pisanja, koje, voliš to da radiš i to se oseti i volimo da čitamo sve ono što ti napišeš. Ali dojenje je nekako nešto što je najvezanije za tebe i taj neki osjećaj, kako si i sama pomenula, da drugi kažu da je podrška, ali nije nametljivo i taj pristup koji generalno vas dvoje imate u samoj porodici, da nešto nije forsirajuće, nije napadno, nije moranje, nego je prosto iznošenje određenih stavova koji su okej, pa sad da li želiš da primjeniš ili ne, to je opet stvar te neke svesti pojedinca. Tako da, jako prija to i to jako nedostaje. I to je ono otprilike što je i tebi samoj, kad pomenula si sad tokom druge trudnoće, odnosno i tokom cele te druge trudnoće i sama si rekla i porođe i sve posle, onako imalo neki čudan paket koji ne prija jednoj trudnici i budućoj majici i sadašnjoj majici da sve to čuje.
pogotovo kao vaše mleko, ne znam da li je određenog kvaliteta ili nije i kakvi su to kvaliteti i parametri i kako se to određuje ono čim vas vidim. Tako je. To je jako interesantno kada vas onako u startu zapečate. I mislim da je to najbitnije što nam je doneo taj svet društvenih mreža, da sami izaberemo. I ja često kažem kako se vi borite u tom svetu informacija, ono, beskonačnih, pogotovo danas. I pogotovo ta korona jeste to doprinjela tome. Da se te količine, znači, bukvalno za vreme korone i posle više nije bilo ništa isto što se tiče i mreža, i Instagrama i tako svega, je. Svih tih informacija. Tako je. Ja slobodno mogu da stavim za toga da sam ja prva za tu temu krenula da koristim društvene mreže. Mm-hmm. Mislim, realno. Mm-hmm. Jeste sada dosta njih prisutno i meni je super i nekad koleginica sam ja mentorisala i mm-hmm. to je jako velika stvar u stvari kad vidite su tu negde, mm-hmm. jer ja sam negde mišljenja da nas je suviše malo da bi mama imala mm-hmm. pravu podršku. Mm-hmm. Žao mi u stvari ako, eto da kažem, ima različitih ljudi negde, ali bi trebao nama prioritet negde bude umrežavanje, jer mm-hmm. ta dobrobit te mame bi trebala da bude prioritet broj jedan. Mm-hmm. Znači, ja imam super koleginice, recimo, u Novom Sadu, kada je u pitanju ono, rad na terenu, na primjer. Mm-hmm. Znači, ako neka od nas ne može da tu pokrije tu neku mamu, no problemo. Neka mm-hmm. druga od nas će sigurno uskočiti. Znači, neće nikad mama ostati bez neke podrške. I to bi trebalo da bude broj jedan sa te strane. Tako je. Kada su u pitanju društvene mreže, ja kažem, ja sam sa mojom dulom, mojom i koleginicom, savjetnicom za dojenje, često pričala o tome kako smo mi znali da budemo onako Don Quixote, evo, bukvalno tako. Znači, mm-hmm. taj neki period, recimo, 2014. 15. 16. ko je šta radio, znači, u bilo kojoj društvenoj mreži, ovam onom, kad se pojavi neki savjet o dojenju i sad mama nešto pita, dobije 35 ono, komentara i svi su loši. Mm-hmm. Nas dve kao Don Quixote, znači u fazonu, nemojte to, nije tako, ovako treba, znači, sagorela sam je, ko šta radio, pokušavala da ispravim krive drine, mm-hmm. da se tu uradi ovako, onako i ostalo. I to se promenilo, znači u fazonu sam... A to je ozbiljna promjena, znači to što sama kažeš, te 2014. To je samo 10 godina prošlo. Tako je. Od potpunog, onako, ne mogu da kažem nemanja svesti, ali... laganog funkcionisanja na internetu i deljenja saveta tako koje nemaju mnogo potpore. Tako je. Do danas kada stvarno mnogo toga znamo, svesni smo. Ali s druge strane, opet se dešava i danas da majke, buduće majke dosta ne čuju toga šta im se kaže. I mi spadamo u to. Znači nije to kritika, to je opšte stanje. I sve te školice, ja sam ih prošla, ja sam bila, to znaju svi, u prvoj trudnoći za vreme korone i prosto sam prošla sve školice koje sam mogla tad, sve što je bilo online, sve sam prošla. I pisala i tako dalje, ali je poenta da koliko god mi prolazili, te školice znače u smislu malo si stabilniji, imaš neku sigurnost što je okej, u stvari to je poenta svega toga. Ali dosta toga se ne čuje, odnosno ne dopre do mozga na pravi način. I onda, bez obzira što trudnica, buduća majka, čuje sve, ništa od toga, znači prava obuka, po mom mišljenju, sad ja tebe pitam, da li je to tako, da u stvari pravi onaj moment kada nešto kreće je taj kada je u stvari majka postala majka, kada se beba rodila, ili par dana pre, kada je malo svest više fokusirana na tako nešto. Jer nekako smo sve fokusirane na porođaj. Tako je. I nema tu razmišljanja o dojenju. Ali to je prirodno. Znači, kad nas čeka prvi porođaj, to smo generalno uplašene. Da. Zašto? Zato što smo mi u društvu gde realno imamo vrlo negativnu konotaciju na porođaj. Znači, pričaju se ekstremi koji su uvek loši primjeri. Mm-hmm. Znači, to je to. Mm-hmm. Da, jeste, nažalost, evo ja prva sam prošla to, pa mogu da kažem to. Da, nažalost, veliki broj trudnica, odnosno mama, ima vrlo loše iskustvo koje nas se porođaje. To jeste činjenica, ali ne znači da postoje mame koje nemaju pozitivno iskustvo, ali one ne dobijaju medijski ništa zato što ispadne
imala si vezu, ne moraš drugome da nabijaš na nos i tako dalje. Znači, one se negde guraju u kraj. To je prva stvar. Znači, to se medijski huška, što znači podiže se prirodno strah kod trudnice koja priprema se za svoj porođaj. Pošto podiže nivo straha, on automatski dovodi do toga da ćemo često prihvatiti mnoštvo različitih saveta, ali i konkretno protokola i analiza, dijagnostike i procedura unutar samog porođaja koje u stvari ne rezonuju sa nama, ali se bojimo i mislimo da je, donosimo odluku iz straha, da kaže najgora stvar. Često te, u stvari, procedure dovedu do toga da nam je ishod porođaja loš. U smislu, ne mora to sad biti, da kažem, fizički da se mi nešto loše osjećamo, ali ostaje taj psihički moment da nam je uskraćeno nešto na porođaju. Što dalje dovede do toga da mi sad imamo loše iskustvo koje mi dalje prosleđujemo. Dakle. Svaka trauma ima potrebu da se priča, što znači da ćemo mi tu svoje iskustvo porođaja prepričavati stalno dalje. I ono, vrtimo se u krug. I mi sad idemo dalje. A što to znači? Za sledeći porođaj, ja sad nosim onu moju traumu sa prethodnog porođaja, pošto ovdje je još uvijek tabu da vam neko dođe i kaže idi na stručnu pomoć, idi na par psihoterapija, vidi šta se tu desilo, može ti pomogne. Mali procenat ljudi se stvarno opredeljuju za tako nešto. Da. I mi sad ulazimo u sljedeću situaciju gdje u stvari ponavljamo obrasce i opet imamo iskustvo koje nije po volji. Jako je retko ko odstupi od toga. Znači, mi imamo taj neki moment. I tako da da, naravno da jeste porođaj, da kažem, u fokusu, zato što ništa nije jasno što treba tu da radimo. S druge strane, ja sam prošla neke škole za trudnice, prvoj trudnoći, drugoj trudnoći, u trećoj sam išla papirologiju da neku vijem, realno. I u tim školicama se uči kako da budemo poslušni porođaju. Znači, mi učimo koji je protokol za određeno porodilište, šta mi treba tada da uradimo, kad je moment da mi klimnemo glavom i to je to. Ja baš sam to htjela kažem. Znači, tu dolazimo do konkretnih savjeta kako se ponašati u datoj situaciji u kojoj se mi trenutno u Srbiji nalazimo. I to je to. Da, ali šta to znači? Učene smo kako da budemo poslušne, jer ako budemo poslušne, slušale, ćutale, bit ćemo pohvaljene da smo sarađivale. Zašto? Znači, ja recimo kad radim svoju pripremu za porođaj i moj koncept je takav da na prvim tom susretu kada radimo, mi pričamo o tome šta je fiziološki porođaj. Znači, pričamo o tome u smislu ovo se dešava u ovog momenta bez umetnućih faktora, bez ikoga išta, šta je to što je priroda uredila, šta se dešava sa našim telom, šta je to što proživljamo fizički, šta je što proživljamo emotivno. To je isto moment koji treba da znamo, jer mi smo svjesni da se mi se menjamo potpuno. Šta je to što beba radi u određenom trenutku? I onda kad saznamo te informacije, onda volim na drugom času da pričamo o tome kako izgledaju protokoli u porodilištima. Ne treba ja dođem i kažem, čekaj, to ne pije vodu. Ja želim da sama trudnica zaključi, dođe i kaže, šta je ovo? Zašto ovo ide tako? Ne znači ovim sad da me ne shvatiš pogrešno, znači ne tražim ovim da dođem i kažem ej, svako treba da se opredeli za prirodan porođaj ili svako treba da se opredeli za porođaj kod kuće ili ne znam šta. Nije to, nego je poenta da svaka trudnica donese odluku za sebe i kaže ali ja želim ovo dobijem kao ishod mog porođaja. To može biti carski rez, sve je okej. Ali da neko te informiše šta to konkretno znači, kako se izvodi operacija, kakav je oporavak, šta od tebe se konkretno očekuje. Znači, ne u smislu kupi kateter i kupi, ne znam, čarape koje ti treba i posle toga. Znači, ne to, nego neke druge stvari koje treba da te upute. Emocije koje ćeš ti može proživjeti. Zašto je prednost, na primjer, imati carski rez, ali ne zakazan na datum, nego pustiti da tvoje telo krene u porođaj pa ćemo onda da idemo o tome. Zašto su sad to prednosti? Što tvoje telo je prepoznalo da ješ u porođaj. Kako sam završio, to nema veze. To je najmanje bitno. Koje su neke druge stvari koje možemo da uradimo, da kažem, posle? Nebitno, sad neće se vraćati sad na taske veze. Ali ima gomila drugih stvari, u stvari, koje mi treba da donesemo i kažemo. Imam informisanu odluku, znači u smislu pokupila sam sve informacije, znam koje su benefiti, znam koji su rizici, znam šta će se desiti ako kažem ne, ali ja govorim ne, jer je to moja odluka za sve to. Znam šta želim da je dobijem kao ishod toga. Emotivno, fizički, nije bitno. I ja želim da se tako ide. E, to je već neka druga priča s te strane. Ali je suština svega toga šta se stvarno dešava i ono što ti kažeš što je kod tebe početna priča. Dešava se zato što
se rađa dete, zato što ti se tebi menjaju emocije, menjaš se fizički i dete dolazi tvoje. To je početak i kraj. Bilo je skoro, pre neke par meseci, neka izjava o tome kako je trudnica porođaj hoda dolinom smrti. Znači, čemu je poenta zastrašivanja trudnice? Čoveče, ti ideš na ono najsvečaniji trenutak u tvom životu. Najsvečaniji trenutak. I hormoni koji prate to dešavanje čine u stvari da je to ona eksplozija vrhunca zaljubljenosti koju mi recimo imamo tog momenta svog partnera. Tako je. Znači, šta je onda problem, zašto ne postupamo po tome? Znači, nema potrebe da odluku donosimo zato što neko kaže tako treba. Šta znači tako treba? Meni ne znači ništa. Želim da mi dokumentuju šta to znači. Ja ću donati odluku da li želim ili ne želim. Ja sam svesno prihvatila određenu intervenciju znajući rizike, sve živo znajući. Ali to je bila moja odluka, a ne zato što mi neko kaže je tako treba. Ili da dođete u porodilište, recimo, u Betani je godinama bilo da dolazim na prijem i da dobijem blanko papir na kome piše da sam upoznata sa svim mogućim procedurama, rizicima i ostalo koje se mogu desiti u tokom boravka u porodilištu ili na intenzivnoj, odnosno posle porođaja, na njihovom odeljenju. I daje tu napred saglasnost. Zašto? U napred date saglasnost i među ostalo daje saglasnost i da vi hoćete indukciju, da hoćete stimulaciju, da ću epizotomiju i da dajem adaptirano mleko svom detetu i ostalo. Zašto? Da. Znači, neko dođe i kaže, mi nemamo vremena, morate sada potpišete. Ja kažem, pa dobro, mislim, kad budete imali vremena kasnije mi opušte, ja rekla, može samo da mi objasnite šta to konkretno znači, iako znam. Da. Nemamo sad vremena, sad morate brzo potpišiti. Ja kažem, pa dobro, kad budete među vremena našli negde vremena, samo se vi vratite da mi to objasnite. Ali može se desiti u tom momentu da vi niste svesni ili da ne možete da sarađujete, pa kao ne možete onda da potpišite. Ja kažem, pa mislim, ja ako nisam svesna ili ako pitanje života i smrti, vi etički morate svakako da se borite za moj život. Tako je. Ne razumem point. Tako je. Okrenula si i otišla. Ja sam ostala bez papira. Molim lepo. Znači, ne kažem opet da je ovo adekvatan odgovor za svakoga, zato što način na koji ćemo mi odreagovati u nekoj situaciji, opet se vratimo na ono. Znači, kako smo odrastali, koji su naši obrasci. Da li u momentu stresa, da li će moj nervni sistem se zamrzne i da ja stojim i da gledam i da 3 sata posle toga budem u fazonu, Bože, tela sam, kažem to i to. Tog momenta ne mogu da kažem. Ljudi se razlikuju. A pogotovo kada prvi put ulaziš u nešto, znači ti ulaziš u nepoznat, ti ni ne znaš šta je okej. I svako se bori na svoj način. Recimo, ovo je bio neki moment, recimo, 5. porođaj. Na 6. porođaju kad sam došla, znala sam sve to, ali 6. porođaju kad sam došla, iz određenih okolnosti je to sad išlo kako ja negde nisam želela, nije ni bitno. I sve što se dešavalo oko mene, ja sam isključila. Znači, ja ih nisam slušala. Ali to je opet, kako da kažem, moja svesna odluka da dođem i kažem neću da remetiš onih, ona dva zrna mira koje pokušavam da nađem u sebi, znači vi mi ne trebate. I to je to negde. Tako da, taj neki moment nam fali. Znači, školice bi trebale da budu posvećene osnaživanju trudnice, dođem i kaže, wow, pogledaj kako je tvoje telo fascinantno, pogledaj šta ono radi 9 meseci. Ako ono 9 meseci na taj način razvija tu svoju bebu u stomaku, pa nema šanse da ne možeš se porodiš kako ti želiš. Nema šanse. Super je što mi imamo medicinska dostignuća takva koja mogu da budu veliki backup, da mi nemamo sepse posle porođaja, da mi nemamo različite druge intervencije, da možemo pomognemo bebi koja se rodi 33. 34. nedelji. Fascinantno, sjajno, to i treba medicina da bude. A to je i suština, to je jasno. Ali ne da interveniše tamo gde u suštini to možemo mi same da uradimo sve. E, to je problem. I sa dojenjem isto. I sad dolazimo do tog momenta, mi žene se ne čuju od tog, dakle smo ovo stigli, ne čuju od te želje da sve bude u redu sa porođajem i onda dolazi dojenje gde je otprilike 99,99% budućih majki nula informacija sa prvim detetom o dojenju, nula. I pitanje je nekog ličnog osjećaja, instinkta i nekog spoljnog faktora koji je pitanje kakav će biti u tom momentu, šta će tu da se desi i kako će to da klikne. Imam osjećaj da je bukvalno se svodimo na to. Apsolutno se slažem s time. Znači,
Pitala sam u nekom momentu kad je moment da se uči o tome. Ja negde obično kažem da nema pogrešnog momenta, realno, ali mi negde iskustvo govori da je za trudnicu tu negde, recimo, 7-8 mesec najbolja varijanta što se tiče dojenja. Jer ono, suviše smo blizu porođaja, tad smo fokusirani na neke druge stvari. Posle porođaja ne vredi, zato što bukvalno u prvom danu, u prvom podoju mi možemo da primetimo crvenu zastavicu da što ne valja, a mi to je već kraj. Znači, trebali smo to ranije. Tako da, ta neka priprema, da, mi ćemo zaboraviti to, to je činjenica. Ja obično i mojim trudnicama i kažem, 80% toga što ste učile, kad se porodite, nećete se toga sjetiti. To je činjenica. Ali se često desi da dosta toga radimo na autopilotu. I negde volim da ih naučim, ono, ja sam vratim opet na onaj moment. Znači, kritički promišljaju puno toga, znači, puno toga. A sa druge strane, volim da ih učim da primećuju crvene zastavice. Znači, nije moj cilj da ja njih naučim kako da saniraju ragadu ili mastitis, ne znam šta. Mislim, Bože moj, to jeste znanje koje treba da ima neko stručno lice i koje ti konkretno pomoći. Ali treba da dođe i kaže, čekaj, ovo me boli. Da dođe mi kažem, ovde nešto nije u redu i meni treba pomoć. Ja mogu da nabrojim trudnice, odnosno mame, koje u radu, kad se obrate za konsultacije i kažu imamo te i te probleme i ostalo, ja pitan koji su simptomi i ostalo, same kažu, na primjer, da ih boli tokom dojenja. Vi morate da pitate ženu, to je toliko normalizovano kod nas, da ono podrazumeva se treba boli na početku. Znači, niko se ne kaže, niko se ne sjeti sam da to kaže. E to želim da, da negde postaknem, dođe i kaže, čekaj, boli me, nemam pojma što ne boli, nemam pojma što radim, ali boli me, znam da to ne treba i treba mi pomoć. To je već dovoljno. Ti si već uradio 80% svog posla i ako te neko ubeđuje da to tako treba da te boli na početku, ti dođeš i kažeš, hvala vam, ali meni treba drugo mišljenje. Ti si već uradio veliki deo što se tiče tog dojenja. I to je okej. Okay. E sad, šta imamo problem sa dojenjem? Vratimo se na onaj moment kao uzela sam svo to znanje, sad kad se ja porodim, pa krene materinski instinkt, pa to ovako klikne, pa se to sve posloži, pa sad ja to primenim i onda shvatiš tamo negdje drugi, treći, četvrti dan da se to nije desilo i da i dalje nemaš pojma šta treba da radiš. Što znači, ja sad treba da preuzmem odgovornost i donosim odluke za drugo živo biće. Što je strašno. I onda je mnogo lakše prebaciti odgovornost na neku drugu osobu. Zašto bi ja preuzimao odgovornost ako, recimo, moja majka ili moja svekrva dođe i kaže, ali treba to da radiš, treba to da radiš, i ja dođem i kažem, važi, nisam ja dan odluku. I mnogo je lakše funkcionisati. To ono, vratimo se na onoj linije manjeg otpora koje nesvesno radimo zašto što se bojimo odgovornosti. Nismo mi svesni da se bojimo odgovornosti. Do tad treba prođite puno godina psihoterapije bi skopčali da je to u stvari problem ključ. Tada. A tada nam se čini kao čekaj, vidi, ona možda ima iskustva, možda odgajila jedno dete, dvoje dece, petero dece, šestero, nije bitno, možda radi sa decom, možda ovo. Ona zna sigurno bolje od mene koja se ja ne snalazim u ovome, pa ću ja poslušati nju. To je naš tok misli. U stvari pozadinski je, ja se bojim da preuzem odgovornost, lakše je da to prebacim nekog drugog. I to funkcioniše jedan moment, do onog momenta kada prođe tih udarnih 6-8 nedelja, mi polako počnemo da, da kažem, rezonujemo same sa sobom, počnemo sebe da prepoznajemo, počnemo se osjećamo dobro u svojim cipelama i u jednom momentu dođemo i kažemo, čekaj bre, šta je ovo? E, to je moment kada veliki broj mama se, recimo, meni javi na konsultacije. Njihove bebe su 2-2,5 meseca. Znači, to je tačno moment kad mama dođe i kaže, ok, sad se svi sklonite. Znači, ovo ne funkcioniše, ja moram nađem svoj način. Samo što prošlo je 2-2,5 meseca. Možda još imamo vremena da to peglamo od videlke. Možda smo zakasnili. To je sad već pitanje jel, šta će se desiti. Ali ima velikih šansi. Znači, ako mi nešto ne pokušamo, mi imamo već odgovor ne. Tako da, daleko od toga da ne treba pokušati. Samo što možda će nam sad trebati više energije, više truda ili vremena, koje da smo negde skopčali u prvim danima, nam ne bi trebalo, da kaže se strane. Šta je još problem negde kod dojenja? Dojenje je ono što sam rekla, znači, mi iskopčamo, ne znam šta radimo. I sad kao, kako ja sad svetu da pokažem da sam ja dobra u mojoj ulozi mame? Znači, aha, čekaj, znači dojenje, svi pričaju o dojenju, svi gledaju dojenje. Ako ja uspostavim dojenje kako treba, ja sam svima pokazala da ja očigledno se snalazim u ovome. Ali ako ja uspostavim dojenje kako treba, ne samo da sam drugima dokazala, nego sam i sebi potvrdila da ja nisam okej kao mama. To je sad taj neki dodatni problem. I sad kad ukrstite taj moment, mame nemaju dobru informaciju. A to je stvaranje blagog pritiska za one koji su... Tako je. Mame nemaju dobru informaciju, često su pogrešno savjetovane.
pola stvari normalizovane koje ne treba da budu normalizovane. Na primer, dojenje treba da boli u početku. Pa svaka mama koja dobije bebu će biti u fazonu, pa nema toga što ja neću raditi za svoje dete. Jel treba da boli? Nema veze, žrtvovat ću šta god treba, zato što treba boli. Ali kako prolazi vreme, u fazonu sam, ja sad treba da idem ponovno u podu i svesno ulazim u to da treba da me boli. Pa čovječe, po jednom momentu će doći reći, ja to više ne mogu. Prirodno je da ne možeš više. Mislim, to što nam Hollywood ono romantizuje varijante mazohizma, ja mislim, mi po prirodi nismo mazohisti, tako da taj moment negde će isplivati i reći ćemo, čekaj, ja ovo ne mogu više. I tu mamu će trigerovati svaka mama koja doji, svaka mama koja napiše bilo šta o dojenju. Zašto? Zato što će biti u fazonu, čekaj, kako je ona uspela da istrpi sve to, a ja nisam mogla. Znači, mi ćemo je podsjećati u stvari na to. One su te koje najčešće imaju tu potrebu da naglašavaju da su one dobre mame iako ne doje. Ko uopšte dovodi pitanje roditeljstva u vezu sa dojenjem? Znači, to je potpuno pogrešna premisa. To ni ne treba da se izjednačava. To nije nikakvo dokazivanje. To je samo varijanta tipa da li si imao dobre informacije, da li si imao dobru podršku i nekad iskreno da li si imao sreće. Ništa drugo. To nema nikakve veze sa roditeljstvom. Mogu da dojim do sutra kako god hoću, a da sam ono najgore đubr prema svom detetu, mislim, da se mi ne laže. Može neko biti neverovatna majka, pa imamo, toliko ima mama koje su usvojile svoju decu, koje nisu dojile tu decu, pa nisu ništa manje mame, mislim, to je neverovatno. Ali taj moment gde mi u stvari svoju traumu ne znamo da proživimo, jel? I onda izjednačavamo da je to dokazivanje. Dva puta godišnje su kampanje za dojenje, samo. Trebalo bi budu 365 dana. Zašto? Zato što nema informacije o tome. Dva puta godišnje. To je prva nedlja avgusta, Svetska nedlja dojenja. I negde, kraj septembra, početak oktobra, 40. nedlja u godini. To je nacionalna nedlja dojenja u Srbiji. Kada, u stvari, svi pričaju o dojenju i ko treba i ko ne treba, nije bitno. Ali to je moment koji ja najmanje tolerišem, iskreno. Prvo zato što društvene mreže. Svaka šuša će pričati o dojenju, jer su to politički poeni. Mislim, to je kao desi ostalih dana u godini, sad si se setio. I drugo, zato što se to sprovede na kraju tako da na kraju imate gomilu tih komentara, dokazivanja. Zašto ne pričati o nama koje nismo dojile? Zašto ne pričati o nama koje nismo uspjeli u tamo? Ali te dve nedelje služe da dižemo svest o dojenju. Znači, ciljna grupa su trudnice i ciljna grupa su one mame koje tog momenta grcaju sa tim dojenjem. Tako je. Znači, mi to ne radimo da bi se... Bez ikakve uvrede, naravno, koje ne žele, naravno, neće ili ne mogu. Naravno. Tako je. Naravno. Tako je. Znači, ali kažem... Ali to ne znači da majke koje možda žele, a imaju problem i treba im podrška, ili majke koje imaju prosto neki instinkt da bi možda želele, ali treba neko da ih klikne. Tako je, tako je. To je samo to. Znači, da. Ali tu dosta ima, ovo što si ti rekla, tu je najbitnija stvar u stvari ko sve priča o tome i odnosno šta se dešava u tim momentima kada se priča o dojenju, na koji način se priča i taj način stvara određene reakcije. A često se dešava da nekada i jako lep način, kada neko na jako lep način želi da priča o tome i izgovori nešto, pa i mi sa društvenim mrežama šta god uradili, ti znaš da će se pojaviti 30% u najavi komentara koji će naći nešto, da to bude sve negativno, da to što si rekao se okrene, ili da se postavi pitanje gde se jasno vidi da neko nije odslušao video do kraja, tako je, nego izvukao iz konteksta. I mi time volimo da se bavimo. E sad, to izvlačenje iz konteksta je u stvari ono što je najkritičnije. Jeste. I tu je meni nevjerovatno, kao da li tu, mislim, kako... Ali, s druge strane, mi funkcionišemo u 21. veku tako kako funkcionišemo, jer ti negativni komentari stvaraju javno mnjenje danas. Mediji koje ja naklon, ja sam radila pre 20 godina, kako je teško to izgovoriti, a osjećam se tako mlado. U medijima, u agenciji, u novinskoj agenciji Beta, da ne bude sada da... I tu poprilično nije bilo nekih mogućnosti da se prave neke senzacije, jer se bavili smo se čistim informacijama i tako sam oblikovan i tako sam naučila da funkcionišem. Onog momenta kada sam osetila da mi tu nešto baš i nije, da mi ne odgovara, napustila sam novinarstvo. Ali je poenta da danas mediji, koliko god
imali razvijenu etiku, s druge strane se svi bavimo šta se desilo na društvenim mrežama i ne prenosimo ono što je pozitivno na društvenim mrežama. E, mislim da je tu glavni klik danas. Da se mediji često bave, ne znam kako to izgledaju sastanci od njih jutarnji, ali kao da, ok, daj da vidimo šta je danas na društvenim mrežama negativno, pa da napravimo senzaciju od toga. A to negativno često ne budu ti videi, nego budu komentari ispod videa, koje kreiraju ljudi sa viškom vremena i, ili jednostavno željom da konstantno iznose nešto negativno, pa time prikupljuju neke poene, a postoje i oni koji ne interesuju nikakvi poeni, nego prosto žele da stvore neku negativnost. I tu kreće problem. I tu kreću ti neki stavovi koji nisu okej. Ali to je prosto ono, funkcionisanje u 21. veku. Ne znam gde ćemo otići u narednih 10-15 godina, ali sigurno će biti promene neke. Nema kritičkog mišljenja danas, realno, da se mi ne lažemo o tome. Mislim, mi danas imamo u stvari jedan medijski prostor koji imamo previše informacija. Mi smo zatrovani sa informacijama, realno. To je i razlog zašto se niko ne zadržava na određenoj objavi, ne znam ja koliko. Smo preplavljeni tim informacijama. Mi želimo da to što pre prođe i da što preode, što ide u kontekst onoga da treba da budemo, ne znam, kako produktivni u toku dana. Znači, svi smo užurbani, svi idemo ka tome negdje. Ali nema kritičkog promišljenja. I mi, u stvari, propuštamo da vidimo sve ono što nas mediji oblikuju na neki način. Recimo, kad se vratim na to kritičko razmišljenje i ostalo, puno toga su, konkretno za dojenje, mediji radili nasuprot dojenja. To je razlog zašto je, recimo, 1981. godine Svetska zdravstvena organizacija UNICEF su doneli jedan dokument koji se zove Kodeks o reklamiranju zamena za majčino mleko, koje je bilo nekih 40-ak zemalja potpisnica. SFRJ je bila tada zemlja potpisnica i mi kao zemlje naslednice smo obavezni se pridržavamo isto. On je definisao na koji način i u kojim uslovima može da postoji saradnja, odnosno reklamiranje bilo adaptiranog mlijeka, to su jel zamene, bilo sredstava koje mogu na neki način da opstruišu dojenje. To je zvaničan naziv, u stvari se odnosi na flašice, cusle, laže, upice itd. itd. Kod nas konkretno, on ne postoji kao zaseban zakon dokument, ali se nalazi u dva zakona i u pravilniku o reklamiranju i oni koji se bave time, oni to vrlo dobro znaju, zato što, jel, Bože moj, to ne sme da se negde narušava. Međutim, problem je što, recimo, konkretno, kad je u pitanju Srbije, je veliki broj zemalja u regionu, mi nemamo adekvatno telo koje vrši nadzor da li se taj kodeks krši na neki način i ne postoje adekvatne sankcije koje bi pratile to. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da, na primjer, definisano je da ni jedan zdravstveni radnik ne sme da ne na bilo koji način sarađuje sa proizvođačem adaptiranog mlijeka, da nosi, ne znam, da odlazi na sponzorisane puteve koje oni plaćaju, da ne sme da nosi, recimo, ogrtače sa natpisima, majice sa natpisima, da u domu zdravlja ne sme da budu reklame adaptiranog mlijeka, pultevi za preslačenje vage i ostalo, da ne možete vi da odete da vam da beli papir, da kažem, da vam napiše šta treba da kupiše, a da gore piše naziv brenda, adaptiranog mlijeka i ostalo. To je sve zakonski zabranjeno kod nas. Znači, ja ovo sad pobrojavam samo moje lične situacije koje sam prošla. Znači, da. Svako od vas negde ima jedan segment toga. I onda ima i sad ti načini, kao adaptirano mlijeko je striktno zabranjeno to, kao do 6 mjeseci se bilo gde reklamira. Ja sad ovo kad kažem, možete doći i reći, da vidi, stvarno na billboardima nikad ne piše jedinica. Piše trojka ili četvorka. Dvojka je siva zona, pa to baš ne koriste puno, ali piše trojka ili četvorka. Što ne podleže kodeksu. A zašto? Pa zato što se smatra da nutritivno, posle godinu dana, detetu nije potrebno nikakva vrsta mlijeka. Pa smo izmislili da primimo mlijeko za godinu i po dana. Zašto? Zato što ja kao mater, roditelj, pogledam taj billboard, ja ne pamtim da li tu piše jedinica, dvojka ili trojka. Ja sam zapamtila brand. To je sve ispod žita, ako me razumete sa te strane. Mi u onoj situaciji kad nam je težak dan, kad smo negde sa problemom, kad se sumnjamo u sebe i ostali, kad se pitamo što treba da uradimo i dođemo i kažemo ok, ajde, ipak ću kupim adaptirano mlijeko, ja ću se opredeliti za onaj brand koji je sponzorisao taj kutak za dojenje, zato što će reći, ali vidi, oni su ok, oni brinu o dojenju. Zato što je to nama asocijacija. To je sve taj neki podmukli marketing koji postoji. Da. Znači, na godišnjem nivou oni odvajaju negdje između 6 i 8 milijardi dolara za promociju. Mi toga nismo svesni. A kako to dođe do nas? Ja čitam neki portal, roditeljski portal, koji verujem,
Zašto? Zato što verujem informacije koje dajem. Ja verujem možda njihove, ne znam, aktivističke aktivnosti koje rade. Znači, verujem u njih. Ja čitam o dojenju. Informacije su okej. Okay, ali ima jedna rečenica koja kaže da je taj tekst sponzorisan. Ta rečenica dođe i kaže, u onim, mislim, parafraziram, ali suštine, u onim trenucima kada vaše mleko ne bude bilo više dovoljno. To je sponzorisani tekst. To mi treba da znamo. To nećemo znati. To znam ja koja se bavim time, pa ću doći i reći tako je. Znači, mame koje dođu kod mene na obuku u dojenju, znači ja prvi dan, prvi čas potrošim na ovo. I ja gnjavim ovome. Zašto? Želim da budeš svestan čime te bombarduju. Oni na taj način sužavaju onaj moment, onaj treći moment, kažem, sreće, jel? Sužavaju. Zašto? Zato što ja sam prva ušla u to dojenje i bila po principu sledeće. Mene mama dojila 3 meseca, mog brata je dojila 3 nedelje. Niko nije uspeo oko mene sa dojenjem. Nema šanse da ću uspeti, jo Bože, samo da izdržim tih 6 meseci. Zato što je, me oblikovali, su me, mediji su me oblikovali, tuđa iskustva koja sam čitala po forumu su me oblikovala, da ja dođem u to, da sam u fazonu, da imam sreće ako to uspe. Pa je prošlo 6 meseci pa sam bila u fazonu, jo Bože, ajde bar do 9. Pa sam došla godinu dana i bila u fazonu, čoče, ja dojim godinu dana. Ja ne mogu da verujem. Sad dođem i kažem, okej, idemo lagano, dan po dan. Biće izazov. Pa ja sam imala izazov. Ja se bavim ovim 10 godina, pa sam opet imala izazov što se tiče dojenja. Što je normalno. Normalno je. Znači, ima taj neki moment, ali to kritičko promišljenje, to ne postoji. I onda jako lako, u stvari, medijima da se oblikuje. Ali baš je okej da ti, da me ne shvatiš pogrešno, nije okej, nego je normalno ti o tome govoriš da niko nije isti, dojenje nije isto kod svih žena, odnosno ni kod jedne žene. I da to što ti govoriš o tome, meni se taj deo jako dopada i mislim da toga treba da ima više danas. Da više radiš na samoj emociji, odnosno to je najbitnije. Šta se dešava u glavi i srcu jedne majke? Ja se izvinjavam što te prekidam, ali ja ovde moram da naglasim sledeći moment. Nije za svaku ženu isti cilj što se tiče dojenja isti. Tako je. Znači, neko stvarno želi da ima isključivo dojenje od prvog do poslednjeg momenta bez kape daptra mleka, okej? Okay? Neko će doći i reći, ja ne želim to, ali recimo želim da moje dete dobije neki drugi način. Izmazat će se, isključivo će se izmazati, okej? Okay? Neko će doći i reći, ja želim kombinovano. Zašto? Koji god su to razlozi. Bukvalno, ja ne želim da zalazim u to. Njihovi razlozi, možda meni privatno, kao meni, jel, Mileni, neće rezonovati sa mnom. Ali ja kao neko ko se bavi time, razumem to. Mislim, zašto bi ja ulazila u to ko ima koju potrebu da podmiri ne podmiri? Neko će imati određeni cilj, nekome će biti cilj mesec dana, nekom će biti cilj 6 meseci, nekom će biti cilj 2,5 godine. Znači, taj moment treba isto da osvestimo. Nije za svakog isto. Znači, ne mogu ja tebi da naturam i kažem ti možeš da dojiš toliko ili možeš da dojiš najmanje godinu dana ili možeš da ne ostalo. Ja mogu da ti istaknem benefite šta je to dobro za tebe ili tvoje dete ako premastiš određenu, da kažem, kvotu. Sve to stoji. Ali odluku ti možeš da doneseš. To je isto, da je neki moment koji mislim da kod nas isto nije dovoljno pričan, zato što se negde misli da je dojenje sve ili ništa. E pa to je crno-bela priča kod nas i kad god se pomene dojenje i dobro ću da razmislim da li ću ovaj deo o dojenju da izdvojim u reel, zato što kod nas kad god se priča o dojenju tu imamo 2 struje, tačka i kreće svađa. I kad bilo ko, da li ove što ne žele i neće i ne mogu, ili ove sa druge strane žene koje hoće i žele i mogu, znači nebitno. Šta god je da kažu vezano za svoj stav, uvek će biti, a, ti meni namećeš tvoju priču, ova nameće. Poenta je da treba da dođemo do onog dela, odnosno do one svesti, do onog razvoja kritičkog mišljenja, kada moj stav ne ugrožava tebe. Tako je. I tvoj stav ne ugrožava mene. I ti i ja možemo da sednemo i da razgovaramo, a da imamo potpuno kardinalno suprotne stavove. Tako je, tako je. E to je poenta. Meni je to neverovatno, a s druge strane živimo u 21. veku, osvešćeni smo o svemu, a i dalje se raspravljamo na nivou mnogo ispod onoga što mislimo da smo osvestili. Na nekom nivou koji je potpuno van razvoja svesti. Ali ovo recimo dovede, recimo, sad skoro sam imala pre par dana konsultaciju sa mamom koja je sad je drugi put trudna i
Ona je prvi put krenula sa dojenjem, nije imala dobru podršku, gomila loše savete, to neću ni da ulazim u taj neki moment, i to negde sa bebinih mesec dana je krenula da se izmlaza. Mm-hmm. Po njenim rečima, eto, imali smo loše iskustvo, ja sam tu nešto pokušavala, tu sam nešto izmlazala neke 7 meseci, posle toga više nisam, kao eto, imala više snaga za to, postepeno smo uvodili adaptere mleko i prešli i ostalo. I ona celo svoje iskustvo karakteriše kao loše iskustvo, jer je to neki lični osjećaj. Čovječe, ti si 7 meseci isključivo izmlazeno. Znači, mame koje se isključivo izmlazeno moraju da imaju poseban ritam, poseban tempo, mm-hmm. poseban posvećeno za tako mm-hmm. nešto. Ali ona nije nikada živjela da je neko dođe i kaže, wow, bravo. Dobro, osjećala sramotu 7 meseci, 7 meseci osjećala sramotu što se ona izmlaza, a umjesto to ide, mm-hmm. čoveče, mm-hmm. pa naprotiv, tvoja mm-hmm. posvećenost je bila mnogo veća. Mm-hmm. Šta je mene za to? Beba će svi sa ono, podigla sam majicu, stavila sam bebu i kao, furaj tako dalje. Tako. Znači, ovo je mene mnogo ozbiljnija stvar, ali nema toga. I vratim se opet na to, znači, triggeruje naše traume, a te traume većinom su, stojim iza toga, posljedica, u stvari, loših informacija koje smo dobili. Yes. I na tome je bazirano da mi mislimo da smo trebali nešto da dokažemo i da smo to propustili. I sad nekom mislimo da je iznad nas, mm-hmm. niko ne voli da mm-hmm. imamo osjećaj neko iza nas, mm-hmm. i sad pokušavamo kao da tu osobu snizimo, zato što se ili mi osjećamo da je neko kompetentniji. Da. Tema dojenja, večita tema. Ali dobro, koga sam pitala, nije ni čudo što smo je odužili, jel' tako? Sigurna sam da ćemo se videti bar još jednom, šalim se kada deca onako dobiju drugi onako period i raspon i pređu neke, za jedno, 3-4 godine, mislim da to možda bude zanimljivo, ako mi budemo ovde, a mislim da hoćemo. Imam još 1000 pitanja i neću ti ih sada postaviti, da ne bismo ušli u treći sat i bojim se da će nas redko odgledati do kraja. Dobro. Ali to ću ostaviti i zapamtiti za jedan, za kad god. Pa makar to bilo i neka kratko uključenje. Dobro. Da li ti možeš da sebe opišeš, ali bukvalno u par reči, ne ono sad kao da je neke tri reči, nego da li možeš sebe u par reči da opišeš u onim prvim danima sa prvim detetom i u prvim danima sada sa šestim, mada je specifična situacija jer ste imali razmak 5 godina i potpuno drugačija priča, da. Ajde da kažem, mnogo sam opuštenija sad. To je glavna razlika, ali opuštenija u tome kako organizujem dan, opuštenija o tome kako razmišljam o tome, opuštenija u prihvatanju obaveza koji sad imam mnogo mm-hmm. više stvari nego tada. Mm-hmm. Nemam taj moment se mora. Tad sam jako patila toga da se mora. Znaš, ono mm-hmm. kao dobiješ tabelu, kao dete treba da uradi ovo, dete treba da uradi ovo, dete ne znam ovo i ostalo. Sad nekako pratiš dete pa kao okej, sve u redu. Mm-hmm. Osjetiš ti tu negde kad nešto ne štima kako treba, ne treba, mm-hmm. ne treba neka tabela ništa ti kaže. Mm-hmm. Tako da, to je glavna razlika. Mm-hmm. Znači, ne kažem da ja pamtim sad to taj prvi postpartum po nečemu lošem, naprotiv. Mm-hmm. Ali kad bi uporedila ovo, ono, tad je bila mnogo veća onako neka tenzija, anksioznost, da se mm-hmm. postignu zacrtani mm-hmm, ideali, a bukvalo tako da kažem. I koliko to sve u stvari u našim glavama sada, tako, ali ne možemo da dođemo drugačije, no iskustvom i promišljanjem. Tako je. Ali, tebi nije ni malo lakše kada imaš petoro dece plus bebu u odnosu na kada si imala bebu. Tako je, ali razmišljaš drugačije o celoj toj priči. Tad je, mislim da je onako sa prvim detetom stalno žuriš da postigneš te neke mm-hmm. zacrtane njihove one i svi moraju da budu ispunjene. Da, i ostalo. Posle shvatiš u stvari da prvo svako dete ima svoj ritam, to je prva stvar. Mm-hmm. To drugo, svako će to postići u nekom svom ritmu i to je sasvim okej. Okay. Mm-hmm. I ono što je mnogo strašnije u stvari da onaj jučerašnji dan ti se neće vratiti, a nekako to je u stvari ono što ti, što nisi svjestan sa prvim detetom u stvari. Mm-hmm. Koliko tog vremena si propustio, mm-hmm.
bez obzira što sve da to čini kao, jo Bože, zašto sam propustila sam, jesam propustila. Možda sam bila fokusirana na neke druge stvari koje danas apsolutno ne bi bila fokusirana. I jako ti je žao nju kad vidim, ona je više od mene sada, nosi obuću veću od mene i ostalo. I ono, pozvano sam kao, wow, kao to je juče bilo, ono, dete, a kao vidi je sada. Tako da, taj moment najviše žališ u stvari što prošlo vreme, a možda si mogao to drugačije da, eto, iskoristiš. Jeste. Šta bi poručila Mileni, odnosno i Mileni i Saši, iz ove perspektive, a u onom periodu kada ste došli prvi put sa bebom kući? Pa, ne znam šta bih rekla. Iz prostog razloga što i on i ja imamo tu neku naviku da možda ne baš svako veče, ali manje više tu nekde, skoro svako veče. U stvari, radimo te neke analize dana, nas, dešavanja, postupaka i tako dalje. Tako da mi vrlo često pravimo te neke uvide u prethodno neko stanje, neke prethodne periode i ostalo. Tako da ne znam šta bih rekla. Znači, negde manje više smo već negde jedno drugom sve rekli što bi mogli sa te strane. Ali možda je baš ovo što si rekla, u stvari najveća poruka, da je potrebno da se svaki dan, a koliko god možemo, malo analiziramo, pogotovo u dvoje, kada su porodice u pitanju. To je, proširit ću ti temu, da ću ti proširim temu, ali ono što smo striktno znali, to je kad smo doneli odluku da želimo da imamo dete, tad prvo, da je uvek bilo akcentovano da u to ulazimo nas dvoje. Znači, nas dvoje smo tim i nas dvoje smo par. I mi sad jesmo roditelji šestoro dece, ali u jednom momentu nas čeka prazno gnezdo, što će biti verovatno najteža tranzicija u našem životu, pretpostavljam. Ali ako nas dvoje nemamo naše zdravo jezgro našeg odnosa, našeg partnerstva, to ništa ne vredi. To prazno gnezdo kada ode, šta će on držati nas dvoje? Znači, nas ne drže samo ta deca, jesu nam prioritet trenutno, ali to nije to. Zato mislim da je neophodno u stvari da, bez obzira na to, da postoji taj neki moment gde mi zajednički bistvujemo i da mi zajednički se negde menjamo. Koliko sam se ja menjala, on je morao da se menja uporedo sa mnom. Morao. Inače smo, da kažem, na dva različita stupnja i to neće funkcionisati sa te strane. Tako da, on negde, prevrne očima kad ja dođem negde, i to i jesam u momentu i rekla da on jeste moj najbolji prijatelj, ali stvarno jeste, jer ti moraš negde da deliš sa nekim tako i brigu i radost i sve da bi to negde funkcionisalo. Tako da, eto, volao bi da to negde budemo svesni. Znači, divno je imati decu, predivno, najdivnija odluka u mom životu definitivno, ali ne može biti onaj lepak, da kažem, između dve osobe ako ne postoji neka zdrava srž između. Hvala ti puno. Hvala tebi. Vama svima hvala ako ste došli do kraja ove epizode, a vama koji niste došli ni do epizode ni do kraja, želim vam da dođete, jer sam ja stvarno uživala u ovoj priči. Stvarno jesam, Milena, i stvarno bih voljela da negde za 3-4 godine nastavimo sve ovo. Hvala ti puno još jednom. Želim vam da odslušate ovu priču. Svi koji pratite Milenu, sigurno sam da dosta toga i znate o njihovim životima, odnosno i o njenim stavovima. Svima vama kojima je ova priča potpuno nova, želim vas da vas inspiriše na način na koji to vama odgovara, kao i sve dosadašnje priče. A do sledeće epizode, gledajte nas, pratite nas, pišite komentare i budite dobro. Pored vaše podrške, koja nam je svakako najbitnija, velika podrška podcasta Jednostavno roditelj jesu AXA brendovi, pre svega Kiko, kozmetike za bebe, koju i sama najviše koristim, i PIK uređaja za celu porodicu. Tu su naravno čuveni toplomeri i inhalatori, bez koje, ja mislim, nijedna porodica, pogotovo kada im deca krenu u vrtić, pa ne mogu da zamisle svoj nijedan mesec.
A pored Kiko i Pik Aksa brendova, sa nama su i Mama & Baby pelene, koje su sada dva puta mekše i imaju dva puta bolju zaštitu od curenja. A pored veoma povoljne cene koju inače imaju, ove pelene možete dobiti uz 10% dodatnog popusta uz Lili Loyalty karticu i naravno tih 10% popusta važi na sve proizvode koji pripadaju Lili Junior programu.